U svakom slučaju danas imam čast da vodim panel sa jako zanimljivim ljudima sa naše podcast, sa naše male, ali raznovrsne podcast scene. Dve žene će nam se pridružiti da ne ispada da organizujem neki manel. Tako da, manel? Manel, all male panel. Da. Tako da možemo zapravo da krenemo sa kratkim predstavljanjem svakog, sa kratkim predstavljanjem zapravo ajde najskorijeg podcasta, a to je Željko koji nam je došao iz Subotice i koji je započeo Backwater Entrepreneur podcast. Željko, dobrodošao, hvala ti. Hvala lijepo što ste me pozvali. Da. Pa ništa kao da se predstavim, jel? Da, pa, predstavim jes, svoj podcast, ti si manje zanimljiv. U principu, kao što si rekla, radi se o novom podcastu, projekat je počeo tek pre jedno mesec dana, mesec i po dana. Iza tog projekta su dva prošla projekta, ako je neko čuo za webinarijum, koji je više bio YouTube emisija, i za projekat podcast Male pobede. Oba su bila na srpskom, otvorena na lokalnu publiku. Kako to biva u održavanju kontinuiteta i sadržaja, nijedan se nije pokazao, ja se nisam pokazao, istrajnim u jednom ili u drugom, ali Backwater Entrepreneur je projekat koji smo počeli kod kombinacija ta dva, znači on je primarno kratka forma, sa specijalima intervjua. I i mešavina toga, sam nemam problema sam da ne pazim za ovoga. I mešavinom ta dva ujedno na engleskom jeziku gađimo šire tržište, širu publiku, pričamo priče namenjene preduzetnicima, biznisima, svima onima koji gađaju globalno tržište, pričamo priče koje imaju iskustveni značaj, a uz dovođenje gostiju kroz specijal pružamo dodatnu vrednost i naravno još jedan način kako gradimo publiku. To je to. Hvala ti Željko, dobro nam došla. Hvala, izvinite što kasnimo. Evo, opušteno i ja na malo kasnije, ali će nam se pridružiti. A možeš, u stvari, hoćeš da se odmoriš, predahneš ili hoćeš ti sad nakon Željka da predstaviš? Pa ne znam da li ti predstavili. E, nisu još. Ajde, onda bih ja. Ajde, Srđan, možeš okay, ti. Može. Srđan nam dolazi iz pokretača, zapravo logotip svih učesnika i učesnica se vrte iza nas. Zapravo ti si jako zanimljiv, sad si ušao u drugu sezonu, tako da možeš i u drugu. Da, ušao sam u drugu i završio sam drugu sezonu. Završio? Odlučio sam da više nemam fizijalistički karakter. Jer, nažalost, uradio sam ono što niko ne bi trebalo da uradi ko želi da se bavi medijima, to je našao sam pravi posao. Tako da, što me nažalost opterećuje malo vremenski, tako da ne mogu da se posvetim svojem podcastu koliko sam hteo. Znači, čisto da vam objasnim, pošto hvala Bogu imam u proseku po 30 slušalaca, tako da sam siguran da znate. Pokretači su podcast koji postoji od kraja septembra prošle godine. I on se, malkice pompezno predstavlja, tj. Ja ga predstavljam, kao jedini regionalni podcast o preduzetnicima i kreativcima. Što naravno nije istina, jer sam shvatio da postoji dosta bolje stvari. Ali, do ovoga panela sam imao tu iluziju. Znači, ceo format podcasta je u suštini razgovor od otprilike pola sata sa nekim ko se bavi bilo čim što je meni u tom trenutku zanimljivo. Trudim se da ne bude isključivo razgovor sa ljudima koji se bave, da kažem, vrlo usko definisanim preduzetništvom. Trudim se da pričam sa ljudima koji se bave svim od pokretanja pekare koja služi burek sa kolenicom, preko muških modela, tj. Manekena, do na kraju ljudi koji se bave organizovanjem tura, što su bili moji prvi prijatelji.
cijela ideja za podcast je došla onako prilično, da kažem, sebično. Ja sam se pre 2,5 godine vratio iz Engleske, gde sam proveo 8 godina studirajući, radeći. I nekako jedna stvar koja me je uvek po većinu povratnika dočekala je bilo, a zašto si ti vratio, ovde nema ništa da se radi. Nažalost, bio sam pametan, išao sam u matematičku gimnaziju, ali nisam završio u programiranju. Tako da sam odlučio da spremim vrlo lukrativnim poslom održavanja svoga bloga koji se zove The Natural Times. I s toga nekako, kako da vam kažem, na ličnom primjeru je bilo malkice teško objasniti, zašto sam napustio ono korporativni posao koji me je slao širom Evrope da konsultujem banke, da bih pisao blog koji čita ono 300 ljudi. I onda sam odlučio kao, ok, ako ja već ne mogu da dam taj odgovor, ajde da pričam sa ljudima u Srbiji, regionu, koji to zapravo mogu. Možda ne deluje, ali ja sam prilično loš u tome da se ne strukturiram, upoznam se ljudima, zato nemam ni Tinder, ni ništa. Onda sam odlučio na prim podcast, koji je vezano za Tinder zapravo bio u mojoj spavećoj sobi, gde smo snimali prve epizode, međutim, kada je bio cijeli skandal sa Harveyem Weinsteinom, onda sam odlučio da ga prebacimo u dnevnu sobu. I onda sam prvo izvao ljude koje znam, zato što nekako ono isto zbog, čini mi se neke situacije ovde, onako kada idete na pivo, češće da pričate ja, ovim život je shit, ne znam što da radim sa sobom, bla bla bla. Dok ovako je postao taj prostor, jel imam spavaći u sobi, gde bismo mogli da pričamo intimno, o tome šta su zapravo one, da kažem, najsramnije stvari koje nas pokreću, to je zašto ste odlučili da spavite ičim, a da niste, recimo, otišli u neku tipičnu firmu, niste odlučili da samo radite ono što se očekuje, već da tako, gurate svoje neko interesovanje. Bilo da je to organizacija tura, bilo da je to pravilni super bureka, bilo da je to... Skoro sam pričao sa jednim Amerikancem koji zapravo je išao po celoj XU i se kupljao podatke o spomenicima, spomenik database. I nekako tako sam ja samog sebe osukoljavao da nastavim da se bavim s mojim nelukrativnim projektima, a opet s druge strane, čini mi se, nadam se, da sam sa tih 20-30 ljudi koji slušaju podcast ove, zapravo nekako i njih malo osukolio da se nešto. Hvala ti. Ivane, čao. Čao. Kako si? Dobre. Drago. Počnemo svetsko prvenstvo. Dobrodošao, Ivanov podcast je Tehnopolis, vi takođe imate malo duže iskustvo, tako da možeš da pričaš o tome zapravo i kako i zašto ste započeli, daš malo uvid, evo ga. Da, prođe vreme za trend, stvarno, nikada sam počeli prekriče, ali da sam uspio mogu put malo drugačiji, pošto sam ja prvo našao posao u medijima, pa onda rešio se bavim ovim, tako da... Ja plaćam račune time što radim na poziciji direktora za proizvod i razvoj u bd2.net i zadužen sam za taj neformalni naš mali podcast, našu malu podcast mrežu i čiji je deo i Tehnopolis, odlučili smo prisvojimo ime od odeljka koji postoji na MDS2-ici već sada dosta dugo. I ideja je krenula dosta davno, boga mi, ja više se ni ne sećam kad smo mi stvarno počeli o tome da kada smo kolega, brat po podcastu, Aleksandar koji je ovdje danas. Prvo krenemo da razmišljamo o tome da krenemo sa tim, ponovno da smo krenuli, pa sve tako. Sad još malo 2 godine. Se dešava ta ideja, hteli smo da se bavimo tim talk show formatom o tehnologiji, ali ne baš o tehnologiji kako bi se možda na prvu loptu očekivalo da se bavimo tehnologijom. Manje gigaherca, megabajta, svega toga. Malo više priče o tome šta je u stvari bitno, a šta je nebitno u svemu što se dešava. Malo analize, malo tog susretanja sa društvom, šta se sad događa sa tom tehnologijom koja je strefila skoro svaki segment društva i sad kako to, zašto. Jedno smo tu malo dodali medije, pošto smo bojci iz medija, tako da... I tu pokušamo na toj tromeđi tehnologije, društva, medija, da se bavimo temama kojih ima i više nego dovoljno. Nekad malo više
kliznemo u tehnologiju, nekad malo više filozofiramo, tako da u suštini je to to i evo sada već, kao što rekao, još malo dve godine, preko 40 epizoda, trudimo se da dvonedeljno izbacimo jednu, pa na kraju kad se pogleda godina, na kraju bude to na dve nedelje, nekad budu tri za mesec dana, nekad ne bude ni jedna. Ali to je lepota ovog freestylinga još i ovog romantizma koji je na celom internetu, a kamoli u podcastingu koji je na srpskoj mapi medijskoj slabo da postoji, ali mi se trudimo da ga stavimo na mapu. Tehnopolis je jedna priča, gde je Zvojka pravi još jedan podcast koji se bavi sportom, kolege iz sportske redakcije snimaju sa terena, tako da eto, to je naš mali doprinos i pokušaj da pre svega unutar te velike korporacije napravimo neki mini startup i uradimo nešto što možda i nije toliko konvencionalno, a posle toga da probamo da poguramo tu scenu jer eto, naša procena da će toga nešto biti. E, a da li sportski podcast ima više slušalaca od Tehnopolisa? E, vidiš, ponosno mogu da spekulišem da smo bolji ljudi. Ali, na osnovu čega spekulišem? Pa znaš kako, prvo mi imamo kontinuitet za razliku od njih malo bolji, šalim se sad. Mislim da smo tu negdje, za sada, što je dosta ohrabrujuće, s obzirom da je tehnologija kao takva još uvijek abstraktna tema za ovo društvo, iako to možda ne izgleda tako, iako ovaj naš balon u kom se svi ovdje koji smo vratno nalazimo, u tom balonu nam izgleda da je sve super, cyber, savremeno i funkcioniše, onda kad izađete iz tog balona, vidite da u stvari stvari nisu baš tako divne kao što mi izgledaju. Tako da, s obzirom na to i na to da ponekad imamo teme koje verovatno slušamo mi, porodice, prijatelji i to je to, a da se oni bave Ligom šampiona, svetskim prvenstvom u futbolu, basketom i čime sve ne. Činjenica da smo tu negde je super. Tako da, ajde verujemo, ajde dovolite. Za sad, da ćemo da vidimo kako ti si dalje. Super, hvala ti. Bojana Femkanje zapravo se malo razlikuje od ove prethodne tri priče, zato što se fokusirate na kulturu i umetnost i vodiš ga sa Katarinom. Kako ste vas dve zapravo počele i kako i zašto? Pa da, nas dve smo, ja sam Bojana Knežević i moja koleginica Katarina Petrović, mi smo nezavisne umetnice i iz te neke pozicije smo krenule ovaj projekat. Do duše, ja sam imala dva neka iskustva rada na televiziji i tu sam takođe se to iskustvo, ali iskustvo nezavisne umetnice mi je pokazalo da nema dovoljno medijskog prostora upravo za tu temu savremena umetnosti, da se ne promoviše rodna ravnopravnost i da prosto ljudi koji su zainteresovani zaista saznaju detaljno o nekom projektu umetničkom, nemaju dovoljno materijala odakle to da mogu da crpe. Tako da, Femkanje je nastalo pre 5 godina, u martu, pre više od 5 godina, u martu 2013. godine. Upravo sa tim ciljem, da se promovišu prevashodno autorke, ali i autori nezavisne scene Srbije i EXIU regiona. Tako da, mi smo započele projekat u saradnji sa NoFM radijom, sa online radijom NoFM, koji verovatno ste čuli za taj radio, koji doduše trenutno nije mnogo aktivan. Tako da, mi smo krenuli sa live emisijama. I naš prvi serijal, u tokom prvog serijala, realizovali smo 64 emisije, od čega su, pa da kažem, više od pola su išle live. Međutim, naišli smo na razne neke, nailazili smo na prepreke, samim tim što je i NoFM radio gubio prostore, selio se iz jednog prostora u drugi, onda smo mi dalje se selile u naš stan, pa smo odatle svaki put organizovala live, pa smo polako, ali sigurno prelazile na samo podcast. Iz prostog razloga što nam je tako bilo jednostavnije čak i da dođemo do sagovornika i sagovornica. E sad, što se tiče naših gošći i gostiju, mi jesmo težili, znači, savremena umetnost, kultura i feminizam, odnosno promovisanje rodne ravnopravnosti u toj sferi. I do sada smo realizovali 88 emisija, razgovarali smo sa preko 100 nezavisnih umetnica, umetnika, aktivistkinja, aktivista. Ali kažem da
prvi serijal, 64 epizode, nakon toga Katarina se seli u Holandiju na master studije i tada kreće drugi serijal, koji se, prvi serijal smo objavljivali svake nedelje. To je baš bilo ambiciozno, znači jedna emisija nedeljno i to su bile emisije koje su trajale od jednog do dva ili tri sata sa fokusom na jednu ili dve sagovornice ili recimo umetnički kolektiv, ali uglavnom nismo bile toliko kolažnog tipa koliko smo se trudile da profesionalno predstavimo, praktično smo gradile tu neku databazu različitih profila umetnica i umetnika. A drugi serijel je se objavljivao recimo dva puta mesečno, jedan iz Holandije, jedan iz Srbije i negde kako smo mi putovale, tako smo ovaj, snimale. Glavni, osnovna stvar je Zoom, ovaj, snimač zvuka koje smo nosile svuda sa sobom i tako smo ovaj, realizovali većinu emisija. Također imale smo i nekih faza kada smo pravile veće pauze, kada nam je opadao entuzijazam, ali nekako u tim trenucima su se javljale neke nove prilike, kao što se desilo recimo u 2015. godine kada smo pozvane da realizujemo izložbu. I tada je nekako ta naša ideja da Fempenje bude i podcast i umetnički i medijski projekat se sve više imalo smisla. I ovaj, eto, 2015. godine smo krenuli da izlažemo takođe. Izlagale smo na mestu žensk u Ljubljani, festivalu savremene umetnosti. Zatim smo izlagale na trijenalu savremene umetnosti takođe u Ljubljani 2016. godine. I to je obeležilo taj drugi serijal. Treći serijal su opet kolažne epizode koje smo su sad bili one jednom mesečno, sad smo opet na nekoj pauzi i mislim, ali eto, mislim da ćemo nastaviti. 5 godina, mislim da je zaista dugačko bio sad. Ne, zaista takav kontinuitet, pogotovo na ovoj sceni. Sada ja objasnim razlog zašto smo i mi organizovali ovo. Svaki put kada dođe nova osoba zapravo u startu tim, kaže, e, znaš što je super, kao start ne radi, trebalo bi da imamo podcast. I onda sam ja počela zapravo da pitam te ljude koji predlažu da bi trebalo da imamo podcast, da li slušaju podcaste. Niko ne sluša podcaste, ali svima to zvuči kao super ideja zapravo, kao svima se sviđa koncept podcasta. Čekaj, samo domaće ne slušaju ili uopšte ne slušaju? Uopšte ne slušaju. I sad... Gas! Zgrožena publika. Nije, ono što je zanimljivo jeste... I sada bi to bismo mogli da pričamo zapravo i ko je vaša publika, pored mame, tate, brata, sestre. Zapravo, ko su ljudi koji slušaju podcaste, jer osjećaj koji sada, kažem, ja možda vlažno imam, ali i Ana kad se uključi može da priča više o tome zato što ona piše akademski i istražuje na temu podcasta, jeste da ljudi imaju taj okej, podcasti su cool stvar i ljudi koji slušaju podcaste su cool stvar, ali kao zapravo neću slušati. Dakle, ko je vaša publika, kako vi komunicirate s njom, da li komunicirate s njom, da li od svoje publike dobijete inpute za to šta bi trebalo da pokrijete u nekoj sljedećoj epizodi, tako da ta pitanja su možda zanimljiva. Srđe, ili a ti si krenuo? Kao ona. Dobro da ne mansplaine, čisto možda ukratko. Pa nekako... Mislim, pošto ja imam i blog, The Natural Times, koji ću držao, da kažem, neki godinu dana ozbiljno, a zapravo 5 godina pasivno, onda nekako preko toga dosta publike dobijem, a isto, ono što je dobra stvar, zovite popularne ljude u podcaste, pa će oni to da šeruju, pa će onda njihovi prijatelji to da slušaju. Ono što jeste malo bizarno u mom slučaju, to je da recimo 40% mojih slušalaca dolazi iz Amerike, Silikonske doline, zato što sticam okolnosti da su mojih prijatelja tamo razni, koji su odavde i koji, ali, mogu da razumiju naš jezik. I mislim da, pošto je tamo kultura podcasta postojeća, verovatno, ili ćete da sećate Beograda tako što slušate narodnjake, ili tako što slušate podcaste da ljudi se bave u Srbiji,
onda su oni jako odlučili da rade ovo drugo, nažalost. Hvala ti. Hvala ti. Pa eto, jako ja isto bih se složila da zvanjem nekih malo poznatijih umetnica širi se taj krug slušalaca. Ne samo što pa da, ajde da kažemo da, da i oni šeruju, ali zavisi opet, zavisi od samog umetnika ili umetnice, pošto kod nas se čita prvi serijal, zapravo većina emisija je posvećena bila, pa i sada u trećem serijalu posvetimo se jednoj osobi i onda zavisi i od te osobe. Neke osobe to stave na svoj website, pa da li to koriste kao neku vrstu portfolija, to je studiozan razgovor od 2 sata o svim detaljima njihovog umetničkog razvoja, tako da to je zanimljivo, ali kažem da, zavisi dosta i od njih, a sad opet mene ponekad šokiralo koliko su slušani neki, a neki nisu, neki koji imaju daleko duži i onako širi dijapazon radova i prosto možda su stariji ili su duže na sceni. Pa imaju manje slušanje od nekoga koja je recimo te nove generacije koja razume kako funkcioniše internet, kako funkcioniše su društvene mreže i kako se zapravo promoviše emisije. Tako da eto, to je to što se tiče slušanja. E pa da, mi tehnološki podcast, a moj odgovor će biti najpesimističniji. Mi smo tu sad u malo nezgodnoj poziciji, kažem mi mislim na podcastere generalno, zato što ako se odlučimo da imamo sa jednom platformom, čak i te YouTube, koji je zanimljivo isto eksperiment, radi stavili na YouTube, mi imamo samo audio, za sada, i stavili smo audio sliku. Meni to nije baš previše pametno rješenje, kao ajde probamo i onda to svi slušaju tamo. Mislim, YouTube ovirali i sve to što kako se tamo dešava je ozbiljna priča. E, ali po mojom mišljenju nije baš najbolje, nije najpametnije fokusirati se samo na jedan kanal. Iz prostog razloga što je i podcast kao mediji, njegova ključna osobina je dostupnost, odnosno različitost distributivnih kanala. E, kad sad umnožimo te kanale za distribuciju, onda polako gubimo nit o tome, imamo manje podataka o korisnicima, odnosno o slušalcima. I sad to je dobro i loše, zavisi kog ugla gledamo. Kada se to uporedi sa webom kao medijem gde je demografija vrlo, gde je izučavanje demografije i svi ti podaci su vrlo ozbiljni i ozbiljno su razvijeni alati za to. Jedna od stvari koja će pomišljati biti izazov za podcast kao mediji jeste identifikacija od toga ko su ti ljudi, ne na onom nivou da znamo gde ste bili svakog trenutka, šta ste radili, koliko imate platu u evro i šta, oko čega sve sad je drama i posle Cambridge analitike i GDPR-a i šta se sad sve ne dešava po tom pitanju. Više da znamo otprilike zaista da li pogađamo ciljnu grupu, da li ne pogađamo. Ovo sada otprilike onako žmurimo i opipavamo okruženje oko sebe, jer takva je platforma. Tako da ko su slušalci, možemo da idemo po onom, verovatno da pretpostavimo da su, da je bar profil naših slušalaca, da se prilično podudara sa ljudima u tehnologiju, što je, nažalost, prilično muška populacija za sada. Trudimo se da vam se doprinos tome da to više ne bude tako i da makar se pokrene ta promjena i diversifikacija u tom smislu. Tako da, to je verovatno negdje ko slušalci. Trudimo se da tim analitičkim pristupom nekako više, da se više obratimo ljudima koji razmišljaju o tehnologiji, a ne isključivo je konzumiraju, tako da to je negdje trenutno ono čime pokušamo se bavimo, mada kao što smo svi vjerojatno primetili, kada obijemo epizodu koja je test na novi telefon, onda svi odlepe i sluša se ne znam koliko i raspravlja o tome da li su bolji Android ili iPhone. A kada se bavimo, ne znam, Cambridge analitikom, onda moramo da stavimo dosta bombastičan naslov da bi ljudi malo primetili o čemu se dešava. Tako da i mi eksperimentišemo lepi ovaj period zato što letimo potpuno ispod radara i ja neko volim da uživam i u toj poziciji, zato što ako ovo krene, doći ćemo do vrlo ozbiljnih pitanja koje ćemo svi sebi morati da postavimo. Ako se tiču direktno tog pitanja, to je ko su ljudi koji nas slušaju, jer se to mora nekako da krenemo sapeći. Prije nego što krenem na Željka, ko je to bio bombastičan naslov za Cambridge? Vi ste proizvod. Je li kaps lock? Pa mislim nije, ne slučajno, ne vičemo na slušalce. To je retki smo koji to ne rade i ponosimo se time što više
radimo na tome da zadržimo kvalitet sadržaja i kvalitet novinarstva koji stoji iza nas, pogotovo bilo teško na ovom tržištu. Zato i trudimo se da sve ovo postane deo partnerstva između srpskog BBC-a i B92, tako da i to je nešto na čemu radimo i nadamo se da će i domaći BBC dobiti podcasting kao deo svoje ponude. I tako da ne vičemo na korisnike, taj naslov je tačan, samo je malo izvađen iz konteksta kako bi zagolicao ljudima maštu, jer zaista zaključak te epizode bio je da ako ne plaćate uslugu, u suštini vi i ono što ljudi znaju, ono što provajderi usluga znaju o vama, praktično je proizvod, što ne mora nužno da bude loše, ali je tako. Super, hvala ti. Pa kod mene, što se tiče ko je publika, je više dva pitanja. Ko je publika i ko bi hteo da bude publika. U tom smislu, zato što kroz prethodna dva projekta, webinari i male pobede, koji su pojedinačno imali po 50-ak epizoda, ali su bili totalno različiti. Webinari je bio interview-based, u smislu da sam dovodio ljude na YouTube-u da gledaju i to je pratilo 2000 ljudi, samo subscribera, a trenutno ima više od 100.000 pregleda svih 50 epizoda zajedno. Mali poglede koje su bile samo kratka forma i samo sam ja pričao mikrofon i samo podcast bez videa je pratilo možda 200-300 ljudi, što je puno za srpski podcast u tom smislu, ali meni i dalje nije bilo puno komunikacije s publikom. Bilo je to i tamo super, ali ništa u principu. I sad, kroz ovo podcasta je bilo, znači kad sam kroz webinarin doveo, najbolje je bio Miroslav Varga koji je bio gost na tom podcastu i kaže: Željko, ovo je fantastično, ali kako vi ovo monetizujete? Pa rekao, ne monetizujete. A, znači onda radi. Tako da, u principu, webinari male pobjede nisu imali nikakav način ni ideju kako bi se mogli monetizovati. Backwater Entrepreneur je mešavina svega. On je podcast primarno, ali ima video formu. Znači ima video formu jer sam ja primijetio da gledam likove na YouTube-u kako pričaju u BGS mikrofon. I okej mi je. Znači i mene možete da gledate kako pričam u BGS mikrofon na YouTube-u. A ako ne, možete da slušate podcast na dok vozite biciklu. Znači ima ga i na SoundCloud-u i na YouTube-u, ima ga i u kratkoj formi, ima ga i kao intervju. Intervju ima zato da bi došao do druge publike, da bi se deljenjem tako što zovem strance i uspevam da ih dobijem, da li preko Skype-a ili uživo, da budu gosti na podcastu, samo jednim deljenjem dođem do 500-600 hiljadu novih slušalaca, jer slučajno tako ispada, mislim, stvarno ono što se sad pokazalo da je prvi obim publike oni koji me znaju iz cele te sfere, iz od momenta kada sam ja ušao u preduzetništvo, kada sam ušao u IT, kada sam radio digitalu, kada sam bio po konferencijama, znamo se, jel da, znaju ljudi za mene, pa smo počeli webinari i oni koji su me znaju iz tog sveta ili me znaju po društvenim mrežama ili znaju za webinari ili male pobede, su počeli da slušaju ovo. Moja ciljna publika jesu preduzetnici i ljudi koji se bave preduzetništvom, žele da uđu u preduzetništvo, žele da uđu u IT, žele da rade na globalnom tržištu i samim tim sam skontao da koliko god je poželjno da jeste ima nekog čara raditi na srpskom za srpski podcast, u tom smislu žao mi je što su male pobede ugašene, ali cela moja ciljna publika zna engleski. Znači, njima ne predstavlja problem to što je ovo na engleskom, ja sam dobijam plus da mogu da širim publiku i u nekom daljem periodu godinu, dve dana, dizanje publike, možda mogu da gledam neke opcije monetizacije, patronage-a ili bilo čega drugog. Cool, hvala ti. Hoće li prije nego što postavim sljedeće pitanje, hoće li neko voditi na reč? Ja imam. Ivane? Hvala. Zapravo sljedeće pitanje je šta se promijenilo u pristupu od prve epizode. Ti si Željko donatno sad odgovorio zato što si imao tri različite etape, ali ajde da se samo fokusiramo na Backwater Entrepreneur. Koliko ti sada trenutno imaš prve epizode? Pa trenutno je sada recimo snimljeno 9, pušteno je 7 plus 2 specijala, znači to je tih nekih 9 live epizoda ukupno, za još jedno 3-4 već pripremljene. Ali opet u tom smislu od prve do devete se nije ništa promijenilo.
Ove, promenilo se to da kad snimaš prvo, onda je uvek prva, prva epizoda traje snimanje 7 sati, a sve ostale traje koliko traje epizoda, jer ovaj podcast je zasnovan na tome da ne mora da bude savršeno. Ali se promenilo od momenta kada smo radili webinarijom, pa kada sam radio male pobede i ono što sad planiram da uradim sa ovim, tu se drastično promenilo. Mislim da je ključ svega kontinuitet u smislu toga da sa malim pobedama sam pravio dve pauze koje su izuzetno koštale. Slušalaca, održavanje uopšte tempoa i taman kad se neko zainteresuje, kad vidiš kako ide, ne znam, slušanost epizoda, to izgubiš 2-3 nedelje, mesec dana, ako ideš nedeljno, ako ideš dvonedeljno, nebitno, samo izgubiš kontinuitet, automatski pada. Tako da poenta, moj cilj trenutno sad jeste godinu dana kontinuiteta svake nedelje i tek onda ću da gledamo brojke, uopšte. Me zanima uopšte slušanost, da bude dva slušanja decenije. Hvala. Ivane, kod vas, koja je bila promjena? Možda u pristupu, u sadržaju? Promenilo se, čini mi se, to što smo prestali, makar ja u stvari, da govorim u svoje ime, da merim stvari prema sebi, jer bi ja da epizoda traje sat i pol, pošto ja volim te, ja volim podcaste koji traju tako po 2 sata, jer mogu to da pustim i slušim celu nedelju, cepkam jednu, kada god mogu, sve jedno, ali čini mi se da je ključna promena koju smo uveli, promena trajanja epizode. Spustili smo se na tih magičnih 25 minuta do pola sata. Još uvijek se tu borimo, naročito jako, i vidim znak da treba da završavam i onda kao ajde što pre. Ali trudimo se da i sad postoje tu razni pristupi, teorije, koliko bi to sad tako trebalo da traje. Imali smo sreću da dobijemo malo znanja sa ozbiljnijih mesta i od ljudi koji se bave ovim već dugo i na mnogo veće skale od nas, tako da trudimo se da spustimo to na to trajanje i imam utisak da ono što smo probali od početka i što mi inače radimo kod nas i montiranje minimalno, praktično se od početka spremamo za uživo. Mi kad snimamo epizodu praktično nema, jedno sam se ja sam što pravi pametan menju uvodu epizodu pa smo nasnimavali. Ali u suštini to, tako da ja mislim, par pre svega da ja tečnije govorim sada, da se manje obrađuje sve to pre nego što naš čarobnjak za zvuk dobije ono što na kraju vi čujete kao epizodu. Tako nam je tematika da jednostavno teme su tu i tu nemamo šta puno da promenimo, uradimo. Počeli smo radimo te takozvane testove u nedostatku boljih prevoda za review. Raznog hardvera, to je novo i da, mislim smo sad uhodani i da se pre svega Aleksandar i ja bolje poznajemo kao autori podcasta i mislim da je to u stvari najveća promjena na bolje, gde mada lagao bih kada bih rekao da stvari nisu išle dobro od početka, ali jednostavno mislim da sada stvarno možemo, evo, sada sedemo, snimamo epizodu, nekako bismo odmah znali o čemu bismo pričali, šta i kako, i to je taj ono, kad imaš dobar tim, sve drugo funkcioniše, pa mislim da smo mi nekako to uspeli da namestimo, ne samo nas dvojica koji radimo na tome, već svi ljudi koji su nam dali podršku da to radimo, od kolega na poslu, menadžmenta, preko ljudi sa kojima najdirektno sarađujemo, tako da, to je to. Na preopšteni način rekao da se nije promenilo skoro ništa, ali da. Izvinjavam se, da, još ti se promenio. Šalim se. Bojana, ti, Katarina, ti ste imale ono isto izmenu. Da, mi smo imale mnogo promjena tokom naše 5 godina. Prva epizoda je bila u studiju Nova FM radija i dolazili su gosti kod nas, imali smo opremu, imali smo tonce, sve je bilo okej. I onda tako kako se menjao taj prostor, tako se i menjao taj naš koncept kako funkcionišemo, odnosno prelazimo na terene negde. Jedno vrijeme su tokom prve sezone gosti dolazili u taj stan, mi smo probali svaki put da radimo live i onda kada prosto Nova FM počeo da nekako prestao je da neguje live emisije, da kažem, onda smo prosto počeli da snimamo, ali smo isto pokušavali da zadržimo tu live formu i da ne montiramo mnogo.
I imali smo naravno neke naše prijatelje koji su nam pomagali ukoliko zaista zvuk nije dobro snimljen, ali to se posle više dešavalo kada smo jurili goste na terenu, kada više nismo imali ni taj stan. Tako da negde pa promenilo se to što smo naučili kako da se dobijamo u različitim situacijama i pogotovo zato što nam je stvarno cilj da imamo što zanimljivije goste, što bolje i plodnije, zanimljivije umetnike, tako da ponekad moramo da ih jurimo negde po inostranstvu, negde na ulici, u nekom bučnom kafiću, mislim, nije uvek moguće snimiti savršeno. I u tom slučaju zaista imamo prijatelja Predraga Šestića koji nam uvek pomaže oko zvuka. Tako da, šta ja znam, sada ovo je treća sezona, krenule smo više da radimo kolažno, onda je bilo to montiranje, pa snimanje najava preko Skype-a, ja ne znam više šta mi nismo probale. Mi smo i snimale nekada emisije preko Skype-a sa gošćama preko Skype-a, nekad smo imale grupni Skype, zato što je Katarina u Holandiji, na primjer. Onda smo probale da snimamo najava preko Skype-a, mislim, postoje ta fankanja i samo je tu bilo dosta posla postprodukcije. Tako da dosta toga smo naučile smo i same da dosta tehničkih stvari i kako da izbjegnemo neke greške i da, zaista dosta toga se promenilo, mislim da smo dosta naučile. I sad Ivan je spomenuo da su on i Aleksandar sad u sinku što se tiče podcastovanja. Da li ste Katarina i ti oduvek bile u sinku ili bilo je nekog progresa u smislu sada bolje komunicirate, kraće, manje razglabanja ili više razglabanja? Ranije smo bolje šalim se Naravno, pa ne, nas sve kao koleginice, umetnice, imale smo prosto, gradio se taj naša komunikacija unutar, to kao, to je negde novinarski, voditeljski posao, bez obzira što kao mi se nismo školovali za to i što sebe možda tako ne nazivamo, prosto to je posao koji mi obavljamo kada nama dođe gošće i gosti. I pa, unapredila nam se komunikacija, naravno, i dobro smo se sada, ja mislim da smo sve bolje i bolje. Naravno da tu uvek postoji uspone i padovi, neko vidi na neki način stvari i druga osoba na drugi način, ali mislim da su i te izložbe koje smo radile zajedno nas dosta povezale i prosto samo femkanje je, mislim da to i odražava. Hvala ti. Da, pa dobro, mislim, ja sam imao samo 31 epizodu, s toga nije bilo nekih ogromnih promjena. Dakle, što je Ivan rekao, shvatio sam isto da duge forme su možda zanimljivije za mene, ne nužno zanimljivije za slušalce. Čak sam zapravo tražio i feedback od par ljudi i onda sam to promenio. Pa druga stvar, kako sam imao sve ovo ušao prilično amaterski. Mislim, jedino pređašnje iskustvo sa medijima je bilo da sam radio godinu dana u gimnaziji sa Brakusom na Bezbojci, davno. Nekako, mislim, ja dosta istražujem celu, pošto sve sam montiram, sve sam radim, onako pomalkice se tu igram sa Audacity-em. Mada glavna stvar nekako koja se promenila je to zato što sve na trenutku shvatio da ono, neću biti, ne znam, Tim Ferriss, da pokretači neće da budu ono Gimletov podcast koji će da bude onako kao izuzetno globalan, jer jednostavno nemam te produkcijske mogućnosti, nego da onako se trudim da hobi, a ovo je zaista hobi, zaista ne vjerujem da ću, mislim, volio bih, ali ne vjerujem da ću baš našto da procveta finansijski, da nekako igram se sa svim tim i da nekako non stop sebi biram zanimljivu formu. Sada, pravio sam neki test epizode, recimo, da sam pričao o putovanjima umesto o čisto onom običnom pokretanju, onda širim malkice definiciju toga šta znači biti pokretač. Sada sam malo krenuo na engleskom, tako da, onako, mislim da je dosta bitno zadržati neku dušu toga, koja nije samo moj glas, već je ono, cijela ta ideja kao nekog istraživanja pristupa gostu, a onda malkice varirati da vam bude zanimljivo. Hvala. E sada je jedno pitanje koje možda vam se neće svideti, ali da li je bila neka epizoda koju ste odlučili da je previše katastrofalna da je objavite
ili nešto što ste objavili pa povukli, ili neka koja vam je dalje, ono kad se setite, stomakom se stegne? Dobro, možeš. Možda kad veš, zato što sam najbliže i pogledao si me. Pa zapravo ne, bila je samo jedna epizoda koju nisam objavio, čisto zato što nekako nije to išlo. I da, i tad sam shvatio da zapravo nekako ono, nema smisla ni držati se ono, tog nekog hiper jakog ritma, ukoliko kvalitetno je tu. Ostali ste zamišljeni ili nima? Da, ja. Kao se krenemo ovdje, pa bilo je, nekad je bilo nekih neprijatnih, recimo live je, pa došle kasni, pa onda shvatimo usred emisije da u stvari se nismo dogovorile, da smo kao lost in translation potpuno i da kao ne razumemo se i ona misli da će se dešavati jedna stvar, ja mislim da će se dešavati nešto drugo, ona pritom iskomunicira sa tehničarima, da puštaju neku muziku, oni mi ne kažu to i tako ona čeka tu muziku, ja meni nije jasno što se dešava, ali sve u svemu, ma čak i u takvim situacijama bude nekako sve okej na kraju. Dešavalo se Katarina i ja snimamo te najave preko Skype-a, pa ne znam, nekoliko dana, pa onda isećamo neke delove, ali da baš snimimo nekog pa da to ne pustimo, može se desilo, sad ne mogu ni da se setim, moguće da se desilo u nekoj situaciji gdje smo recimo na nekom festivalu, pa sad snimamo više intervjua sa različitim umjetnicima koje srećemo, pa se desi, na primjer, da je previše bučno i da ne može da se izvuče, ali stvarno ne mogu da se setim sada. Mislim, radimo to na način da smo to mi, tako da nas nijedno nismo toliko izgrešili, a ako pogrešimo, Bože moj, ispravimo se u sljedećoj, tako da šta sad? I da, nismo napravili nikad nešto što nas je, da nas je sad sramota. Ja ne bih objavio sve što mi je sramota, a onda bih se zapitao kako sam došao od toga da sam otim toga što sam radio. Tako da imamo da podcast najmanji problem, stvarno. Tako da ne, nije, do sada nije bilo problema, mada mi nema takvih izazova, realno imali smo jednog gosta do sada, opet tema je bila sigurnost, pa gost je bio ekspert za sigurnost, tako da nije bilo realno da ćemo nešto da promašimo i ispalo je dobro, tako da nismo ni stavili takve izazove pred sve ove šuje. Ja mogu da kažem da do sada nije bilo tako, mislim, prva epizoda bilo ko projekta je uvijek bila, ono kažem, 7 sati snimanja prve epizode, zato što prvi epizod hoće da bude savršeno, da vam kažem o čemu će se raditi, hoću svašta da kažem, a na kraju uvijek pogrešim, i onda je tu ono sečanje, seckanje, u stvari nije ni sečanje, nego snim iz početka ponovo jedno 6 puta, onda skontaš 6 puta kad je bilo savršeno, obrisao sam video od toga, zna ono kao, ali audio imam, ali nemam video, onda snimi opet sve. Zato što nemam s čime da sinkujem, i tako, tako da nemam ništa. Imam dve stvari, imam jednu stvar da me uvijek grize savjest kod epizoda, i sad se jako trudim da to nemam, epizoda mora da ima pointu. Znači mora da ima, desilo se mnogo puta da se završilo na chit-chat. Ne bitno da li sam radio sa nekim, da li sam radio s gostom, da li sam radio sam, pa sam nisam napravio dobar show notes, nego sam sad četio iz glave. I kad inače pravite kratku formu i sami pričate 10 minuta u mikrofonu je mnogo teže nego kad sat vremena intervjušete nekog ili ja pa ti mi ćao, pa kaže nešto o sebi. I onda nastaviš tako samo sa pitanjima, a kad treba 10 minuta kontinuamo vojiti neki monolog sa nekom poentom, onda se desi da teo sam da kažem ovo, ali sam ono glutao tamo i ako nemam show notes, onda ćemo završiti nečemu desetom. Tako da ima tih epizoda. I njih mi je žao, tako da se trudim da radim uvijek dobar show notes, da sebi oformim u glavi šta ću da pričam. A ima jedna epizoda koju sam snimio sada sa jednim gostom koju se razmišljam da li ću je pustiti ili neću, isključivo zato što je lik koji se sam pozvao, mislim da on je super zato što sam novio podcast, on je stranac, ne znam kako nas je našao, ali je bio izuzetno marketing napadan, znači ono, moja firma. Jedno 16 ili 160 puta i tu nisam siguran da ću ga pustiti. Tako da vidit ćemo, ja ću njemu da kažem da upravni odbor nije dobro u puštenju.
Sačekat ću monetizaciju. Sačekat ću monetizaciju, tako. Mali trikovi velikih podcastera. Sada da se vratimo, na primjer, na publiku u Srbiji, što mislite da bi doprinelo, da kažemo, popularnosti podcasta u Srbiji? Pa da pravimo, ne znam, deci koji umiju na putu. Bog me je kaznio, za lošu šalu. Pa ne znam, ja mislim da u suštini, zapravo jedni drugima to pomažu. Da se međusobno, da sarađujemo, da delimo jedni drugima stvari, da se ovako nalazimo. I da nekako ono, stvaramo neki hype oko toga. Ja sam zapravo jedan naš sajt koji se kao bavi podcastima kontaktirao, koji ih htjeli da manistiraju, na primjer, oni nisu odgovorili. Tako da, onako, čini mi se da je naš tipičan srpski problem, mislim srpski, panregionalni. Nekako ono, da ne shvatamo da zajedničkim snagama je dosta lakše uspeti i stvoriti nešto, nego sad da će kao neko svako individualno i da se nešto takmiči. Prema što pređe na ostalo, da li to znači da ćeš raditi meta podcast? Podcast o podcastima. Pa dobro, imamo pokretači, hvala Boga, imamo prilično fleksibilnu strukturu. Sve možete da pokretači. Da, što ne? Pa evo, ja bih se složila da moramo da se pomažemo i nama su toliko prijatelji pomagali i kolegi i koleginice dok smo u nekim, kada smo imali neke prepreke i stvarno dolazili su tehničari, tonci iz Nove FM-a, dolazili su naš stan, da tamo montiraju svaki put i ne znam, to su stvarno bile divne stvari. Postale su također koleginice koje su sa nama pisale neke projekte, pokušavali smo da nađemo finansiranje. Međutim, mislim da je finansiranje dosta problem. Ako ne postoji finansiranje, onda i ti ljudi koji su tu part time, koji nešto, mislim, kod nas tamo postoji ta neka slika da kao ako je neko sada autor i neko je u prvom planu da je to sad samo njegovo i da je samo on tu bitan, to nekako nije istina i to je uvek rezultat rada većeg broja ljudi. Tako da mislim da je to malo problem i onda i kada ne postoji finansiranje, onda i ti ljudi koji su tu part time ne mogu da dopuste sebi da toliko vremena potroše tu. Prosto mislim, jer moraju da zarađuju za račune negde drugde i mislim to je nekako onda uvek problematično, ali da, mislim to udruživanje, neke možda da se organizuju neke možda šire platforme koje bi prosto mogle da okupe veći broj podcasta, možda to i jeste neko rešenje. Ne znam, mislim da vam fale platforme, jer recimo Deezer nikako da pokrene taj podcaste za ovaj deo sveta. Kontaktirali smo ih sa idejom da, aj, mi smo protiv zero ratinga i borimo se za mrežnu neutralnost i tako dalje, ali kao, aj, kad je već taj zero rating, daj te pusti ti podcaste da ne slušaju ljudi samo muziku, nego da mogu i podcaste da, mada mislim, audio nije neki veliki problem kada su ti paketi sa podacima u pitanju, ali to, platforme jednostavno nisu, i opet u Americi drugačije, u Americi je, iOS i iPhone su dominantne platforme, a sve ovo se zove po jednom Apple-om proizvodu. Koga mi pokušavali da promenimo ime svemu ovom i na kraju ćemo ostati na tom iPodu. Tako da ovde su platforme malo drugačije, fali nam to ti način da se nešto otkrije. Sad lako je meni da kukam, a imam prostor na naslovnoj strani sajta koji čitaju milioni, pa kao ne baš da sad. Ali generalno mislim da fale mesta na kojima će ljudi otkriti da ovakav sadržaj postoji. Na koji način, bilo da je eto, kod nas je Deezer popularan, postoji ta zero rating za Deezer, pa kao on je tu, ali Spotify još uvijek nemamo, Apple Podcast imamo, ali problem sa Apple Podcastom je što ne možete da pratite ništa jer lažete za adresu da napravite nalog, tako da... SoundCloud i Mixcloud su platforme koje oni sad pokušavaju još iskoristiti prostor da postanu platforme koje distribuiraju podcaste, međutim nekako nisu baš. Imao bi ja što to da im kažem da bi moglo bolje. Tako da eto, sve je fragmentirano, nikad manji mediji, a nikad veća fragmentacija. Tako da, to bi se neko morao da se dovede u red, pa
bi onda možda mogli pričati o tome da će neko na ulici da čuje za nas, da ono dobijemo neki organic track. Moje mišljenje, ja se ne slažem s tvojim mislima da ne postoje platforme, ima ih previše. U tom smislu, ista je situacija kod nas, ista je situacija u svetu, samo je pitanje ko je šta navikao da sluša. I mislim da je više pitanje da li želimo da dođemo do ljudi koji inače slušaju podcaste, ili da ljudima kažemo da podcaste postoje, oni koji ne slušaju podcaste. Jer, u principu, oni koji slušaju podcaste, slušaju strane podcaste, nebitno da ako su na Androidu, slušaju na SoundCloudu, na Castu, na ovome Stitcheru, na čemu god hoće. I generalno, mislim, moj podcast je na svemu, s time da sam se aplajao na tri platforme i one su me gurnule dalje. Znači na SoundCloudu, na iTunesu, sa SoundClouda, na Anchoru, preko Anchora imam od Spotify-a do US iTunes-a, do Stitchera, do svega živoga. I svuda je sve sinkovano. Tako da, manje je problem gde ćete slušati, to je problem kako ćemo da pratimo gde nešto slušaju, kako ćemo da brojimo šta je ko slušao, gde je slušao i otkrivamo, ali to je naš problem analitike. Problem je u tome što su ljudi kod nas navikli da nebitno šta rade, znači ako imate sajt, mi smo inače sajt postavili juče, backwater.com, i mnogi ljudi koji su pokušali, to jest počeli podcaste u ovom, jel da, mom delu preduzetništva, od Ivana Bildija do Dimitri Ostojić, koji god su imali te, svi su mi rekli, čaba ja pošaljem na, ne znam, 3000 ljudi, svi slušaju na sajtu. Odu na sajt i uključuje onaj play, niko ne sluša preko telefona kako je namenjeno da se sluša podcast, dok ideš ulicom, da slušaš kad ništa ne radiš u kolima, dok ideš u teretanu, dok voziš biciklu, onda slušaš podcast. Jer generalno sve ostalo ideš više na YouTube, zato što je vizualno sediš za računarom. Ali ne, svi uzmu i uključe play na onome, na sajtu. Veći je problem, mislim, doći do publike koja inače sluša podcaste, to zavisi od nas, u smislu, pravimo ovakva dešavanja, ali primarno pravimo kvalitetan sadržaj, da bi došli do publike. Niko od nas četvora nema istu publiku, generalno. Malo se dodirujemo u Tehnopolisi i ja, mislim, ono tip preduzetnički u tom delu. Svi vi da slušate podcaste, možete da budete slušalac svih ili samo jednog podcasta i nikom drugi neće zameriti od nas četvora, što ne slušate ostala tema. Zato što vas to interesuje, su totalno različite, isto kao što pravite različite emisije. Da dođemo do ljudi koji ne znaju da podcasti postoje, to je isto tako kao da kažeš ljudima, treba da čitaš knjigu, ili treba da gledaš ono tipa da se više edukuješ, ili da gledaš tutoriale, ili da više učiš, zašto je na internetu dostupno sve, ali svi sedi čekaju, ajde da mi pokažeš, jel možeš da mu ono ti podržiš neko ovako predavanje. To je tako, mislim, tako da treba doći do ljudi. Ja sam Goran i imam sajt koji zove podcast.rs. I na njemu ima 4 podcasta, platformica, podcast koji je kolega jedan između ostalo Miljan koji sede pored mene, koji zove se Dopisi iz Dizajna, da dogovorio sam se sa ljudima iz uskoro na TV-u i Daško Mlađa su mi dozvolili da pustim njihov podcast feed i podcast koji radim sa prijateljem koji se zove BG Geek. I bavio se slično ne samo tehnologijom, nego i filmovima, serijama, opšte geek i temama. Pa sam prvo teo onako, obzirom gde smo i šta smo, da vas pitam, teoretski mi mogli se dogovorimo da pusti mi vaš feed koji je našem sajtu. Ja sam vama pisao. Stvarno? To! Prvo sam se plašao ću to reći, ali stvarno ne znam. Ne znam da li se vam... Tako je meni vas, ako nisi ga prema. Nema frke, nego sam... Ali ja mislim da je bilo neki problem. Ono jednostavno, ukoliko već nemate ekipu koja se tim bavi, prilično teško probiti su bilo čemu u Srbiji. Mislim što je okej, i što je razumljivo, jer svaki ima neki quality assurance, ali nekako čini mi se da ta doza neke slobode je potrebno. Čak ono da se pusti nešto nije hiperkvalitetno. Mislim, dobro, naravno, pokretači su izuzetni, se razove negarantno. Ne znam da
se pisao, izvini, stvarno, isto koji ti dobro, radimo ono, ne 9, nego ne 8, 10 sati, ne, možda sam preskočio negdje, izvini, apsolutno su. Javno ti se izvinjam. A drugo sam teo da pitam, kad sam počeo još na početku sa monetizacijom, ono što sam ja primetio slušajući bukvalno desetine stranih podcasta, da je glavni izvor takozvani affiliate. Odnosno, šta rade strani podcasti sa, ne znam, Squarespace-om, Metresim, ovim, Harris, brijačima i tako dalje, sa promo kodovima koji se deli zarade i tako dalje i tako dalje. Pa, da, to je advertising. To je tipično advertising. Jesu, ali šta? Šta sad? Affiliate je, mislim, drugačije to malo... A drugačije što rade? To je tipičan advertising. Advertising, jesu, pravo si. Affiliate manje više žena u svoji, slažem se. Ali taj tip, sa promo kodovima koji se... I većina su američke, tako. Da. Svi. Ja mislim, ne znam koliko, ili si sastavio deo nekog većeg sistema, ili si Guardian podcast. Gimlet radi opet nešto drugo, spominjali, ali opet odlično živi. Oni imaju svoju produkciju koju rade za, ne znam, eBay i tako da je to... To je sad... Juče sam došao do informacije da 314 miliona dolara advertising u Americi prošle godine bio za podcast. Da. Ili na godišnji nivou, se ne znam, u posljednjih 12 mjeseci, ali nekom godišnji nivou. To su ogromne cifre, mislim. To je, vjerovatno, sad... prelazim negdje možda i novine, u nekom trenutku i će preći. Tako da, to sam teo spitam, prvo, žao mi ako do sada nismo ovdje iskontaktirali, izvini još jednom, ali bi stvarno voleo da znam, sajt je jako ružan, treba dosta se radi na njemu i sve to bit će bolje jednog dana, ali eto, platformica se nikom ništa ne naplaćuje, nikom ništa ne traži, niko ne zarađuje, toga sigurno ne zarađujem. Teo sam spitam to i teo sam pitam šta mislite o advertisingu, i o tim varijantama, načinima na koje možemo da zaradimo svi mi. Ja ću pošto da se stalno ide ovako. O advertisingu mislim da treba da se prvo skupi dovoljno publike. Mislim ono tipa da podcast ima jednu težinu, nebitno koji podcast, ima jednu težinu pre nego što bi otišao u reklame. Prvo zato što je pitanje koga ćete da privučite. Znači, pitanje je u stvari da li ćeš da ideš na advertising u smislu da ću tražiti sponzora za podcast ili ću da idem na Patreon, kao što idu Daško i Mlađa, pa kroz Patreon skupljaju subscription based i šta već, crowdfunding. Tako da, mislim, treba da imaš određenu protočnost slušalaca. Bilo je čak negdje, ako gledamo američke podcaste, ima neka računica na koliko slušanja si uopšte interesantan advertiserima, da li je to na 10.000, 20.000, 30.000 slušanja, mislim da smo daleko od toga, ali polako, doći ćemo. Važno se, važno. Ja sam Mina Tanić za početak, i ja sam jedan od voditelja podcasta Dopisi iz Disneylanda, što je Goran pomenuo. Inače sam, pa ne znam ja šta sam, ja sam studirao teologiju, od četvrtog srednje radim na radiju, to jest više ne radim jer su zatvorene stanice, jer sam ih ja napustio. Kao novinar sam, ali ne volim novinare, imao sam čak blog novinarizmi gdje sam skupljao gluposti novinarske. I blog Dopisi iz Disneylanda od 2006. još. I onda se to nekako pretočilo vremenom, Goran mi je sedeo na glavi, ajde snimaj podcast, kako mani me se čoveče. I onda drugar iz škole, Nemanja, rekao, ajde da snimamo i pre dve godine smo počeli. Počeli smo na telefonu da snimamo, a onda posle dve epizode kupili smo Alesis ovako kao spoljnu sound karticu, odnosno to je mala miksetica, par mikrofona, kablove, pa manje od 300 evra, u vreme kad su Daško i Mlađa tražili 1200 dolara od ljudi im treba kao po emisiji. I pošto sam ja radio, smeš mi je kako, pogotovo vi kažete kao, jao, jednom nedeljno, to je tako teško. Ja sam radio na crtenom radio talk show svaki dan uživo sa gostom, tako da mi ovo jednom nedeljno što izbacimo podcast, nije ništa, a inače... Imamo život... Imamo život i full time posao. Ja isto, ja radim u firmi 8 sati, pišem, uređujem časopis Serije Plus digitalni, pišao sam za Esquire jedno vreme i još milion stvari, i plus snimamo taj podcast. E sad, stvore je, kad me neko pita o čemu je podcast, ja kažem, pa to je nastavak mog bloga, mi smo nešto kao Utisak nedelje, samo malo elokventnije, što mi ne zapetavamo rečenicama Kolja Pećković. Dakle, komentarišemo sve ono živo, političko, društveno i ne znam ja šta. I plus, pošto smo obojica geekovi,
nemoj majici. Ako ima neki zanimljiv film, napravimo ili specijal o filmu ili nešto. Mislim, čak smo imali jednu epizodu gde nam je Miroslav Raduljica bio gost. Zato što Raduljica voli Stephena Kinga, ja sam prevodio Stephena Kinga i onda tako on zna mene. I onda sam ja to iskoristio da ga dovučem da pričam o tome. Imali smo do sad 108 epizoda ukupno u 2 godine, 4 sezone, radimo po pola godine sezonu, kao septembar, decembar i negde januar, maj. A onda kada je aktuelan i kada je aktuelna Igra prestola, imamo sa drugim jednim satom saradnju, snimamo redovnu nedeljnu onaj review epizode. Sad radimo za Westworld trenutno i to smo se dogovorili sa HBO-om da delimo majice. Na SoundCloudu smo uglavnom, a smo se isto povezali preko iTunesa i Stitchera, sve ne bajde nas nema. Na YouTube kačimo isto tako kao vi, ono, sa slikom. Jer ja sam pre svega audio čovjek i mnogo jednostavnije montirati kad snimiš audio emisiju, ne bi još razmišljati o videu i o ne znam nija čemu. Samo, brate, snimiš i mi smo isto navikli da snimamo, dakle, na početku smo snimali onako sa, ja sam sekao greške, jer sam radijski, ono, mora biti sve kako treba. Sad sam u pozornom, to je podcast, to ne mora bude savršeno, ako sam negdje podrignuo ili ne znam nija šta, nema veze. To se očekuje. Na kraju ispostavljaju se, ljudi očekuju tako, nema da ja nekad tako skrenemo, s teme počnemo da se svađamo, neke gluposti, nekad. Ali to ljudi vole. Onda sluša, ne znam, moj prijatelj sveštenik u Australiji i drugarica u Americi i cimo nas kače podcast, ali meni nije zanimljivo da slušaju ljudi koji me znaju, nego upravo to, kako doći do šire publike. Što mi imamo, 108 epizoda, 33.000 slušanja ukupno sve zajedno na SoundCloudu. I ja sam mislio, ovo moji 100 do 200 slušanja nedeljno, nije to ništa, sad kad čujem vas, malo mi je lakše, jer kad vidim tako neke... Smiće rast podcastera... Ne, to je realno, to je realno, jer kad vidim tako neke tipa Remarker ili ove na YouTube-u, čak i naše pop zvezde, koji ne znam koliko miliona klikova, to je sve, ljudi su mi se nudili kao marketing stručnjaci koji prodaju klikove, to su zapravo sve botovi i... Meni ne trebaju botovi i lažni follower, meni trebaju pravi ljudi. Ali recimo, mislim da je fantastično, recimo za Remarker, meni ga žao zato što oni su još ovde, zato što su aktivno prvo doveli su, mislim, Biljanu Srbljanić koji jeste, ogromno ime. Pa zato je baš njeno. Nije. Pa mislim, ali svakako ono, zadovoljstvo u tekstu gde su ljudi zapravo to slušali, to je par hiljada ljudi i jednostavno isto, dali su određene sredstva za reklamu. Mislim, mi individualno, svakako mi koji povezani sa medijskim stvarima, ok, možemo da ono platimo da se boostuje, ali ne možemo da stvorimo ekosistem oko podcasta i fantastično zato što su oni u to uložili. To pitanje, šta mi zapravo možemo da uradimo da dođemo do ljudi. Nama podcast inače traju između sat i dva, najduži nam je 2-3 sata. Kad je bilo olimpijada posljednji put, beše 2016. Tad smo sa Ivanom Minićem Burekom snimili četvoročasovnu emisiju, što sam je rekao, ok, ovo mora na dva puta po 2 sata. I ljudima ne smeta, ja sam onako na baždaren radijski sat vremena dosta i moram stalno kolegu koji nije radijski čovjek da ga obuzdavam. A mislim da je sat vremena, pogotovo za naš tip, gde ne možeš da pišeš pola sata o nekim ozbiljnim temama, dosta. Ali kako stvarno doći do ljudi, i to sam isto otkrio problem, ja sam dozvolio skidanje na SoundCloudu, dakle download da bi olakšao ljudima da slušaju na telefonu. Ne, mene drugar cima za rukav, kad ćeš to pustiš na YouTube? Brate, skini na telefon i slušaj, to je, ne znam. Kako doći do stvarne publike? Mi imamo website i Mixcloud. I sad nekako taj website nudi i širi dijapazon informacija, sad šta, gde smo, da li smo mi negde vodile panele ili smo učestvovali na panelu ili smo imali izložbu, prezentaciju, sad može sve to izlistava, možete saznati više o izložbama, svakoj gošći, kada kliknete, ne znam, pa mislim sad možete otići na femkanje.com i vidjet ćete lista gošći, sad tu su fotkice, kvadratići, pa kliknete, pa onda imate link za Mixcloud i kao biografiju gošće, pa onda njeni linkovi gde se može. Mislim, tako da što se tiče femkanja, mislim to je više i slušalac treba da istražuje, u smislu ako je zainteresovan da sazna više o toj umetnici ili umetniku, prosto ima mogućnost dobija taj neki ono kratak siže o samoj emisiji i o gošći i sve to. A isto tako emisije nam traju
U zavisnosti, ja neću prekidam svoje goste, mislim, to se dešavalo, ne znam, dođe nam prijatelj koji otvara tarot, pa onda otvori tarot, ajmo misli, ili ne znam, dešava se da oni imaju neki muzički izbor, da su oni muzičari, ako su oni muzičari, onda druga stvar, sad oni puštaju svoje stvari, pa onda ponekad imaju i neki svoj muzički izbor. Znate, prvo sa pravima, kad neko pljučka muziku, ako su njihova muzika, onda nema, verovatno. Evo, to je samo na Mixcloud, dešavalo se da, da nas skime epizod, pa zato sad izbegavamo to. Prosto gledamo da puštamo autorsku muziku na tih ljudi koji su gosti. Mislim da nema, mislim možda mogu da oni predlože neku playlistu, ali nekako mislim da se i to malo promenilo. Nemamo više taj, hteli smo u početku da imamo kao, e sad je ovo radio emisija koja traje sat i po vremena i sad imamo jednog gosta, drugog gosta, pa muzika neka izađe i sve to, ali sada negde fokus je na to što je tema i to je to, mislim nema. Samo mogu da se ubacim, što Femkin je, bio sam našem sajtu, prelepo. Zaista samo fantastičan. Čini mi se nekako, to je možda jedan od načina da se dođe do šire publike. Znači, ne nužno samo da prebacite ono što biste inače imali na blogu kao verbalnu formu, već da nekako osmislite ceo proizvod zajedno sa, mislim, iskreno da budemo sajtu se dosta lakše dele po društvenim mrežama. Ljudi će dosta lakše da pročitaju tri rečenice, nego što će da posvete 30 minuta ili sat vremena ili koliko već, da sluša nekoga koga suštinski ne znaju. Tako da čini mi se da je dosta bitno, pogotovo za nas, da kažemo, skroz nezavisne podcastere, da stvorimo neki sadržaj oko samoga podcasta, gdje će podcast možda bude okosnica, ali će nekako to da ima neki kvalitet, kao što vaš sajt ima. Pa na neki način to da se brandira, ali ni to nije rješenje. Nema se dešava samo femkanje, znam imamo stikere na svojim kompjuterima kao, a jeste slušali nekad femkanje? Tipa jesam možda jednom. Ne, ali imaš problem, mi mnogo kritikujemo vlast. Ja imam sajt dopisa iz iznenada koji je istovremeno svi moji blogovi u jednom i kačio sam epizode, onda je neko slušio sajt. I morali smo skoro s početka da gradimo sajt, sam rekao, ok, podcast ne ide više na sajt, ide samo na SoundCloud i na Face. Imam page 2000 lajkova i samo tu kačem, apsolutno, sajt mi je samo za pisanje, likujem sa strane jer neću da mi neke budale ruše ponovo sajt i da sve iz početka gradim. To isto može biti problem. Ja ću da ubacim da što se tiče sajta, treba imati sajt u smislu kada se traži nova publika. Nova publika će raditi, lakše ćete deliti link jedan sa sajta koji je vaš. SoundCloud isto koji imate i Facebook stranicu koji imate i ono, to je kod nekoga drugog. Vi na sajtu imate sve na vašem sajtu i kada tražimo novu publiku, tu je vaš sajt, opis, link za SoundCloud, link za YouTube i onda onaj ko hoće, taj će pratiti ono što hoće. Onaj ko hoće da prati podcaste, taj će otići na SoundCloud ili iTunes, naći tamo, pošto imate na sajtu linkove, i tamo se subscribe-ovati i posle toga više ne morate ide na sajt, on će dobijati notifikacije kad izašla nova epizoda. Ko stvarno prati. Ali ko ne prati, ko prati zato što ste vi podelili, imam novu epizodu, evo ti link za sajt i tu možeš da slušaš, gledaš šta god hoćeš sa koje god platforme je linkovano na sve na toj stranici sajta. Što se tiče nabavke nove publike, ono što mi nismo pričali, ali mislim, koliko god je dobar podcast, koliko god da mi idemo sa time, prvo smo došli do podelili smo to na našim društvenim mrežama, uhvatili smo naš društveni krug. Ako se svidjelo našem društvenom krugu, onda je to obuhvatio još njihov društveni krug i tada, kako ide crowdfunding, crowdsourcing, u tom smislu tako delimo organski. Ako se nekom svidi i još vas podeli ili nekome preporuči, fantastično. To je super. Ono što ne radi, to je mnogo ljudi zapostavlja, neće da radi ili misle da će doći samo od gostovanja. Ne, jeste rad na promociji i marketingu. To je aktivno, treba raditi, cimati ljude, da li na Twitteru, da li na društvenim mrežama, da li u grupama. Naravno, ne ono, slušaj moj podcast, nego dodaš neku vrednost, kažeš nešto, usput linkuješ, ne linkuješ, ako je vredno pomena. Raditi na marketingu, raditi na oglasima, raditi na bilo čemu, ako želimo aktivno dižemo publiku, svi oni koji uspešni podcasti rade debelo na marketingu. Budu.
tebe rade, ali mislim, sve to super, tražim i novu publiku, sve to odlično. Mene ovo malo podsjeća, nisi ja tako mlad ko što izgledam, na vreme kada se domaći internet razvijao. Sad to je bila ona priča, nigde većih i jačih evanđelista od ovih ovih internet zajednici. To kao, mi koristimo internet, mi smo nešto. Sad vi pričate o tom internetu, ali tog interneta nema. I onda, kad je taj digital, kako se sad to moderno zove, eksplodirao, kad je internet eksplodirao? Dakle, to je ta priča o platformama, o infrastrukturi, o toj vrsti razvoja. Mi i da hoćemo da nađemo novu publiku sada, nemamo gde da je nađemo jer je verovatno nema. Nema je, zato što audio se tek sada pomaja polako ko sledeći interfejs. Znači sad je 2018. godina, mi tek sad vidimo otprilike šta će biti sa audiom kao interfejsom. I te publike će biti. Sad samo ono pitanje je da li ste iza krive, na krivoj ili posle krive. Na koji način gledate na te stvari, ako ste mnogo pre krive, izgoret ćete. Ako ste mnogo posle krive, nećete biti nigde. Ako ste na krivoj, pa to je okej. Okay. Ali ako ste baš tačno ono gde treba pre, stvari će izaći na dobro. Mislim da će nova publika doći. Samo je pitanje trenutka i ko najbolje oceni trenutak i zadovolji sve ovo drugo što je važno, to je da je sadržaj dobar i da postoji čitava priča oko tog sadržaja. Ta publika će doći i mislim da je važno da izađemo malo iz tog balona našeg podcasterskog, da svi mislimo da je ovo sve super i sjajno, a niko ne zna za ovo što radimo. Prvo shvatimo zašto niko ne zna ovo što radimo, pa kad onda shvate što radimo, da mi budemo tu. Mi bi trebalo zapravo sačekamo novu publiku. Mislim da to, ne treba to zaboraviti. Možda nisam potpuno u pravu, možda nešto grešim, ali ne mislim da skroz nisam u pravu. Ne, skroz u pravu. Hvala. Moga pitanje, zašto mislite da ćete audio kao inter? Mislim na to da ljudi postaju svesni zvuka kao nečega što je pa, novi interfejs, jer zašto su digitalni mediji ovakvi kakvi su danas svi gledaju u neki ekran? To je interfejs. Taj vrlo primitivni grafički interfejs koji nama izgleda super cyber, a u stvari je strašno primitivan, svi ti interfejsi će u jednom trenutku da nestanu, pre ili kasnije. Jedan od načina na koji će trenutno dominantni interfejsi da nestanu je zvuk. Umjesto da komuniciramo sa spravama na način da komuniciramo sad, nešto ćemo da im kažemo. Onda će neki sprave da nam projektuju nešto ispred nas. Znači, ta vrsta interakcije, tehnologija, mi smo sad u ranoj fazi strašno. Iako sve ovo pomišljeno izgleda kao super napredno doba, ovo nije ništa kako će biti za 50-100 godina. I sad smo mi tu negde. Sad polako vidimo otprilike pa kao, aha, Apple ulaže gomilu para u AR, ne znam što je Apple, nego kad Apple u nešto baš mnogo uloži para, ima tu nešto, verovatno. Ne samo Apple, mnogi i dve dominante platforme Google, da ne širim se to priča, okej. Okay. Evo sad dobijem onih 5 minuta kao, dosta više stanje. Poenta jeste da odgovorim na pitanje, pre svega, lako ćemo digresirati. Poenta jeste da se menjuje interfejs i zvuk postaje zanimljiv. I ne treba zaboraviti jednu stvar, ne znam, ja sam podcaste u pokretu slušao na telefonu za koji je pod jedan bio poduhvat staviti MP3 na njega. Pod dva bio je poduhvat skinuti taj MP3, ja sam ga skidao preko dial-upa. Ja sada prema što krenem na posao, istapćem na download u podcastu i poskidam sve na uređaj što mi treba. Dakle, jednostavno, mi sada imamo zvuk na internetu, na nivou na kom imamo punu dostupnost, jer možete slušati zvuk ako prekoračite ono ograničenje u dostupnom saobraćaju u okviru mobilnog paketa i na onom besplatnom zvuk će da se čuje. I to ono zašto je recimo jaka televizija još uvek pa jaka, zato što ima vrlo jednostavan UX i tačno znaju šta da rade i to uvek radi. Pravo iz kutije, nema zezanja, nema bufferinga, nema ne radi mi provider, nema ovo, nema, sve funkcioniše. E sad je zvuk tek tu, video ima još da stigne do toga. I sad nas čeka ovo, kako ćemo da monetizujemo, hoćemo li advertising, hoćemo li sponsorship, hoćemo li donacije, hoćemo li premium, to su sad izazovi koje nas čekaju. Sada, jako zanimljiva tema, ja bih sad povukla drugu, ok, kontakt online sa ljudima koji vas slušaju i potencijalnom zajednicom, kontakt in person, znači uživo sa ljudima koji vas slušaju. Dobro, Željko je pričao marketing, jelo ga sa kačketom, sa svojim podcastom, ali, na primjer, zanimljivo mi je Bojana, da li vidite promjenu u broju ljudi koji vas slušaju nakon neke izložbe?
zapravo nakon što vi komunicirate sa ljudima uživo, nakon što se upoznate, da li postoji neki ono porast u broju slušalaca? Ne znam, stvarno moguće da da, kao kada se desi neka promocija nečega, nešto se dešava, izložba ili sada, ne znam, panel ovaj, pa neki novi lajkovi. E sad, što se tiče slušanosti, to stvarno mislim da kod nas, u našem slučaju, ima dosta veze sa gošćama. A ako smo nas dve tema, što se dešavalo smo sada kao neke kolažnog karaktera koje traju 3 sata, nazve neki izveštaje sa naših putovanja, to kolažiramo, ovaj, to sad zavisi da li ljudima interesantno nas da slušaju. Mislim, dešavalo se stvarno da podelimo taj promo materijal, napravimo neki događaj, učestvujemo na nečemu, ispromovišemo platformu, ali kažem, zavisi stvarno. Mislim, ne mogu da utvrdim da li do koje mere to može trenutno da se slušamo. Pa, ja se slažem, duže dobro, ja nisam imao uopšte prve prilike gde kao mogu da pričam sa ljudima iz naravno svoga kruga prijatelja. Koje nam se mučim da šerim to, ali ne znam, ja mislim da kao što je Ivan primetio, ne znam, kada naprave emisiju o ono, upoređivanju raznih telefona, onda će naravno ljudi da slušaju jer to je zanimljiv sadržaj. Kada ja napravim emisiju o nekoj kvazi obskurnoj temi koja je meni fantastična, ali jednostavno nisam se dovoljno dobro potrudio da je prilagodim svima, da ljudi neće. Mislim da nekako... Mislim da mi dosta se fokusiram, pogotovo uzeti u obzir da kao da zaista tržište nije toliko veliko, na to kao sada ćemo mi ne znam to da monetizujemo, sad ćemo mi to da previše proširimo. E zaista mislim da je dosta bitno da razmislimo o tome šta mi zapravo nudimo zajednici i zašto mi to radimo za sebe. Znači, i nekako ono, okej, okay, možda je to malo solipsističko, ono kao pravim podcast, da bi ga ja slušao i meni super. Ali opet nekako mislim da jedini način da zapravo mi se uopšte nadamo da to bude nešto, da ona postane naša tipična kao balkanska priča, jel, zašto nas ne vole, mi smo toliko dobri, je to da zapravo pravimo nešto što mi smatramo da je kvalitetno, da se igramo i možda će nekako to da bude super, možda neće, evo, Teša Tešanović napravio, mislim, fantastičnu ono, medijsku kuću sa relativno malo. Mislim, ono, jednostavno, igrajmo se, zovemo nove ljude i to je to. Neko pitanje od nekoga ko nije podcaster. Što smo mi sad? Krivi. Nije, niste krivi, nego na vas će da se vratim. Ili ste svi podcasteri, ili ovo neprihvatljiva tišina. Za saradnju neku, da bismo sarađivali sa drugim radiostanicama. Pa nekako, kako je to išlo sa Nova FM, sve je išlo sjajno dok je Nova FM zapravo postojao. Kada je prestao da postoji, mi smo shvatili da ta nezavisnost nama pruža nešto novo sasvim, neku novu slobodu i bilo je raznih nekih priča koje se nisu do sada realizovale. Mi ne bismo imali ništa protiv da nas druga stanica emituje, ali negdje mi sad zadržavamo tu svoju databazu i taj svoj sajt i mislim da to treba da ostane. Sad što se tiče drugih radio stanica, što da ne, ako neko želi, čak mogli bismo da pravimo neke kraće forme za neke radio stanice koje bi mogle da puštaju ili recimo da prodamo sve emisije. Da možemo. Ili kao pola, po trećinu. Što bi davalo džaba nekome svoj rad. Ma da. Samo ti izrećaš. Ja bi još ljudi čuo. Kao ovi što traje 3 sata, njih kao prodajemo po delovima. Da, tako da, eto, to bi bio odgovor. Ne kažem da se to neće desiti, ali za sada smo website Ako imaš odgovor, govori.
No, mislim, hoću da kažem da, donekle, to je sloboda koju vi imate da možete kad god želite da nešto snimate, na kom formatu, kako god je dosta lepa. Isto tako, realno mislim da medijsko tržište, jednostavno u Srbiji nije tako da sada će to nešto biti lukrativno da bi kao, da kažem, ono, garantovalo smisao, osim naravno što ćete dobiti, ali prilično veći, da kažem, reach. Ali opet, nekako mislim da je da ta neka saradnja ima više smisla kao neka vrsta spin-offa i ono, pravljene radijske emisije i pravljenog medijskog projekta. Pa znali se kako funkcioniš ta saradnja sa radijom? Zato što nama je jako bitno da budemo necenzurisane, da naši gosti imaju punu slobodu da kažu što god žele u tim emisijama. I da ja sam radila na nekim televizijama novosadskim i tada sam još kao klinka osetila što to znači biti cenzurisan. Pogotovo mislim kada se baviš savremenom umetnošću, tu ima dosta subverzivnosti i vrlo lako može da se ode u nekom pravcu koji nekoj uređivačkoj politici neće odgovarati i onda prosto to nam je negde primarno, da mi ostanemo to što jesmo, pa onda ukoliko da se prosto onda nađe neki, ukoliko neko želi da se složi sa tim, onda može. Pa evo ja, nisam podcast. Nije, mogu i podcastere, ovo je samo bilo da otvorimo malo, da ne bude da se osjeća ispuno. Ima pitanja, prvo za sve, u stvari nije. Ja slušam podcast, ali uglavnom ne srpski uopšte. Prvo sam čula za sve vas. Kad sam došla, prema što došla na ovaj događaj, da li postoji, možda banalno pitanje, ali eto pitanje, da li postoji neki taj podcast RS, da li tamo može da se pretraži po temama? Tek samo četiri komada, nema šta se pretraži. Dobro, nema šta se pretraži. Da. Mislim, postoji neki strani sajt gde može pretražiti po temama. Ok, to je dobro pitanje. Drugo pitanje. Da li mislite, evo konkretno za Srđana, pošto vi ili ti si obrazovan, možda ti? Ti, naravno. Si obrazovan u Engleskoj, ili tako? Koliko u Engleskoj, u okviru obrazovnog sistema engleskog, da li su tebi neki tvojih profesora preporučivali da slušaš neke podcastove, da se uputiš u neke teme, na neki neformalan način? Jesu, nisu. I koliko misliš da bi profesori, neformalno, naravno je formalno se nikad neće desiti, mislim, teško je, možda hoće, ne znam, bi profesori mogli da doprinesu toj popularnosti podcastova tako što bi preporučivali đacima, ne bih na srednji škola, fakulteta, privatni škola i tako da sluši neke podcastove, da na taj način nešto više saznaju. Ja. Mislim, naravno, ono, postoje deca u Lidicu koji su suštini nastavnici, čans. Ove, pa, zapravo, ne, ja sam bio na faksu između 2007. i 2011. I tada mi se čini da je cijela podcast scena bila dosta manje razvijena, tek je zapravo kretala, ali zato, pošto sam radio u relativno velikoj korporaciji, onda oni bi kao bili cool, inovativni, isto kao. Se vidimo da su oni sami pokrenuli svoj podcast, gde su pričali o svojim nekim temama. Tako da da, onako, čini mi se da definitivno na zapadu postoji više svest o podcastu kao o nekom mediju koji je zanimljiv i koji može nešto da radi. U kresu su oni pomoću serijala i pomoću svega kvalitetnih podcasta. Ali naravno, da. Mislim, apsolutno, ono, bilo bi fantastično ako bi bilo ko sa određenom dozom autoriteta, određenom dozom širine, govorio ljudima da nas slušaju. Mislim, opet s druge strane, ja zaista mislim ima fantastičnog sadržaja i u Srbiji, mislim da to postoji, samo što opet treba njima to iskomunicirati i na neki način da oni shvate sami vrijednost svega toga. A pogotovo, mislim sad da ovaj, sa tom nekom smrću tih, da kažem, dugih emisije, nekih dugih analiza na televiziji, čini mi se da zapravo podcast je tu kvalitetno, ne znam, nije 23, to kao da mi dalje postoji. Ja sam čini mi se da jednostavno postoji ta neka potreba u ovom kao hiperkratkom svetu, gdje kao sve moramo ono, da stavimo u, ne znam, ono, vrlo, vrlo, ono, clickable stvari, kao ne znam, foto, video, ovo radi. Nekako dobro je da jednostavno postoji neki prostor gdje možete da sednete, da poslušate nekoga i da jednostavno vidite sve te nijanse i subtekste, pogotovo recimo stvari kao što je umetnost, a da nije samo ona, ne znam, isparcijalizirana i hipervizirana. Mislim, no, tamo postoji jedna zanimljiva stvar, jedan baš zanimljiv signal, to ima 2-3 mjeseca kako se to desilo,
jer agregator svih agregatora Google, je, oni su krenuli da indeksiraju podcaste. I sad to je ova priča o platformama i, ne znam kako se nas kaže, discovery, u tom kontekstu, nemam fali ni reči, nijans. I oni sad pretržiš neku temu, vratit će članke, standardno, a će u jednom bloku moći da se čuje nešto što je Google indeksirao po tom kvenim. I ne sad će moći da se čuje, to sad otvara aplikaciju u aplikaciji, Google Podcast klijent, pa će to jednu trutku postane Google Podcast. Vrlo brzo će to objaviti. I to priča o platformama. Platforme tek sad otprilike kapiraju šta se dešava, odnosno u stvari da se ne lažemo i mislimo smo mi nešto sad mnogo bitni i inovativni, tek im sad ovo dolazi na radar. I to je ta priča. Pre ili kasnije će svi sad do Google razume srpski, pa počne indeksira srpski audio, pa to će malo potreje. Ali, bože moj, mislim, sve to put koji moramo proći, setimo se interneta srpsko pre 10 godina, pa danas smo i hajde, koliko nam otišli daleko. Tako da, sabraće se agregatori, samo pitanje, opet trenutka. Ja imam jedno pitanje koje zapravo zato što mi dalje odzvanje, ono tvoj zvuk kao interfejs i drago mi je što si ti postavila pitanje, sviđa mi se taj optimizam oko zvuka i kao i razumem racionalizam u glavi Alexa, Siri, da, idemo u tom pravcu. Šta mislite ostalo, Petro, o tome što je rekao Ivan? Da li zapravo idemo ka tome, da li će ikada podcasti biti popularniji od blogova, na primjer? Da. Opa. Ne, možda i neće. Koliko će prvi da izloži svoje argumente? Ovo će da. A ono što je nam recimo jako bilo značajno kao zvuk, kao zašto smo mi radio emisije, zašto nismo krenuli da se snimamo, upravo ta rodna ravnopravnost koju mi propagiramo i u našim emisijama jeste jako bitna za, jako bitno za nas je da budemo audio, jer nema te vizualizacije koje se žene znaju, autorke znaju kakve sve probleme mogu da imaju kada gostuju u video emisijama. Ovdje su nekako zaštićene da pričaju, da je fokus na onome što one rade, nema te prestetizovane forme, pa onda kao, ne, one su prosto i dalje ne može da se izbjegne ta vizuelna analiza voši u emisijama, pogotovo TV emisijama ili YouTube emisijama, kako god. Mislim da tu one mogu potpuno se opuste i u tom smislu je nama audio značajan, ali slažem se sa tom da sve negdje ide u tom pravcu i raduje me. Ja ću da kažem da, mislim, gledajući, mi smo inače uvijek u nekom zaostatku. Mislim, kod nas u regionu, ne samo Srbija, ono što je bio trend u svijetu pre 3 godine, tek sada dolazi polako. Meni je podcast nadogradnja na moj posao, koji isto tako, mislim, se bavimo animiranim marketing videima koji su bili boom u svijetu, to jest u Americi pre 5 godina, a sada polako izlaze iz mode u Americi, kod nas dolaze tek u modu od prošle godine i kod nas se to tržište tek razvija. Podcasti u audio smislu su sve jači u Americi, sve više ljudi sluša audio, zato što je information overload, zato što sve više buljimo u telefon, gledamo video, sve više iskače video, a audio možemo da slušamo dok radimo sve ostalo. I sve više ljudi kreće da se edukuje tako da multitaskuje, iako pravi multitasking zapravo ne postoji. Znači, slušat ću audio dok radim nešto drugo. Kada budem seo, neću slušati audio. I to je realno, mislim, ne bar da bi se edukovao. A vratio bi se nazad samo na još, da li se isplati da neko kaže, isplati, sve se isplati. Svako ko kaže nešto se isplati, ali niko neće slušati iz nekog ličnog iskustva dok on stvarno neće da sluša, mislim, niko neće raditi ništa dok on sam ne smisli da to radi. Znači, neće slušati podcaste zato što mu je neko rekao. Hoće, ako već sluša podcaste, i onda mu je rekao za neki novi, pa će probati. Da li sam ja dobio nove publike zato što smo došli na ovaj event i neko je prvi put čuo za mene, jesam za jednu epizodu. I onda, ako im se svidi ta epizoda, i ako im se svidi sadržaj, onda idemo dalje.
A mi u podcastima, nebitno, osim ako se, mislim, ja ne pravim podcast zato da bi ga ja slušao generalno, ne slušam nikad svoje, ja ne čitam svoje radove, ne slušam svoje radove, u tom smislu ne mogu. ne zato što ne volim svoje radove, nego zato što ne mogu to da radim, ono tipa double work. Moramo se prilagođavati publici, iako nije biznis, iako ne zarađujemo od ovoga. Ako ne praviš sadržaj za publiku, u smislu da ja mislim koja je moja publika i šta se njima sviđa, a ne samo zato što ja mislim da bi to bilo meni cool. Mislim, svi smo mi tako počeli, ali to je ono, to traje mjesec dana ili dva mjeseca ili šest mjeseci i onda ću u jednom momentu da pukne ekstra. Znači, ako ne primimo sadržaj za publiku koja će da kaže ovo je super, ovo mene zanima, koja će da reaguje, koja će to dalje da širi, onda ćemo u jednom momentu da prestanemo da radimo, osim ako nas neko debelo ne plaća za to. Pa onda me baš briga za publiku, nego me briga za ono ko me plaća. A pitanje je zašto radim. Tako da, više radimo zbog publike, jer niko od nas skoro niko nije plaćen za to, nisam biti za podcast. Radim u radno vreme. Ja sam sebe plaćam za podcast, kao preduzetnik. I donekle, da kažem, mislim da je veliki zapravo problem podcasta, baš ono što smo ovdje nagovestili. To činjenica da je vrlo zapravo teško i pretraživati. Zapravo, vrlo je teško osim ako ne preslušate celu emisiju, a nemate transkript, osim ako nemate nekoga koji se piše transkript, što je skupo ili uzima previše vremena, jesto nećete uspjeti da nađete, mislim niko neće uspjeti da snađe što želi. Sada ok, trude se na različite načine, to je čak i u Americi veliki problem, razmišljam na koji način možete da šerujete, snipete stvari, da kao eto, pa da to postane viralno i da bude zanimljivo, ali realno to jeste problem. I ja ne mislim da će, nažalost, ono, audio preuzeti primat čitanja, iz prostog razloga zato što, mislim, zato što jednostavno ono, lakše je naći ono što vam treba, a kao, mislim, izuzet naravno ono, entertainmenta i ono, interneta postoji kao, je ceo drugi svijet koji možda ne zaokupi pažnju. Mogu da vam se vrlo, imali dobro. Ja sam htio da kažem, mi smo pokušavali timestampove kao neki, ono, bukvalno tu je ta tema, tu je ta, to mi je čak isto bilo previše posle ko vaćao. Ko hoće da sluša, nek sluša celu emisiju, ima u opisu, pa nek čuje, ako neće, ne mora da sluša. Ja sam drugo zovem, ne mora da sluša. Ja sam htio samo što kažem, s ticim okolnosti dolazim ono što, u čega živim, nešto sasvim drugo. Naravno, kablovska televizijska scena sa jednu širinu, ali najveća tema na toj sceni je standardna linearna televizija i streaming, nelegalan on-demand varijanta, šta, kako će. I na tim konferencijama se dođe na kraju uz neko zaključko da to ne mora bude zero sum. Znači, ne mora da nestane ovo jedno da bi ovo drugo opstalo. Znači, bit će i vlogova i podcasta, nije to takav beef, mogu ja da volim i neke YouTube kanale, da gledam Screen Junkies, sa druge strane da slušam Geometrio podcaste. Naprimjer, mislim, ne možeš da izbaciš jedan drugo iz života. Ja sam vlog, ne vlog. Vlog, okej. A vlog, mislim... Vlog kao čitanje. Ili vlog? Ja sam rekla vlog. Vlog si rekla? Da, rekla sam vlog. A ti si to vlog? Ja sam isto mislio, da. Imamo jedno pitanje iza i pa... Jedno pitanje za sve vas. Na konto ove rečenice za koju ste rekli da ćemo možda postati podcast svakog učesnika danas. Šta je, recimo, vaša preporuka koja je možda vam omiljena epizoda, jer su sve epizode vaša deca, pa teško je izdvojiti nešto što vam je prvo palo na pamet da bi možda neko bilo zanimljivo, a šta je ono što je najslušaniji dio, recimo, i koliko je tu, da bi se, mislim, postoji diskolans, vjerovatno, ali koliko? Ja ću da krenem, zato što imam... Nekad dodamo ću mi nakon te prve, možda... Mislim, ja kad sam pravio ovo zadnje, je zadnji projekat, išao sam po neku ugledu na one velike podcaste i onda sam prvu epizodu napravio sa time zašto bi trebalo da slušate, a drugu epizodu sam napravio ko ne treba da slušate. Tako da, slobodno možete da poslušate, prve dve traju po 10 minuta. Znači, šta će biti u celom serijalu, mislim, zašto se uopšte pravi podcast, a druga stvar, za koga ovo nije. Jer u svemu ostalom,
je možda nebitno da kažem ovo je dobra epizoda ili ovo loša epizoda, zato što smo kao preduzetnički podcast fokusirani na različite teme, pa sad zašto četiri stvari koje bi trebalo znati o poslovanju ili ne znam, tri stvari o marketingu ili zašto firma propada ili koja je razlika između preduzetnika i startupa i tako dalje. Ali prvi dio epizoda, zašto? To jest o čemu ćemo pričati i ko ne treba da sluša, su ono za nekoga ko uopšte dolazi na sajt. Naravno, osim ako vas ne zainteresuje nekad intervju. A što je bilo drugo pitanje? Što je najslušanije? Najslušanije trenutno kod ovoga je znači ono što specijali sa intervjujima, zato što su gosti podelili. Prvi specijal, ima dva specijala trenutno live, prvi specijal je Danny Creek, business coach, sa preko 30 godina iskustva u coachingu preduzetnika. Mislim, mi smo pričali o preduzetništvu i najčešćim manama i razlozima zašto preduzetnici propadaju i kako biti više produktivan kao preduzetnik. On je to podelio na svoju mrežu, ta epizoda trenutno ima preko 600 ili 700 slušanja, samo za 3-4 nedelje. Naspram ostalih epizoda koji su negde oko 100 slušanja, jel, zato što su samo deljene preko moje mreže, zato što sam samo ja pričao. Evo, poslednji podaci koji imam, pošto mi imamo RSS, pa to može gde god, a idemo na ove platforme različite, gledamo da budemo gde god ljudi se nađu, pa da se nađemo i mi, pa sad ko će duže izdržati, vidjet ćemo. Uglavnom, najslušaniji je neki telefon. Sad ne reklamiram, ne hotice nikoga, ali da li je Samsung ili Huawei, sigurno, pošto se u Srbiji Apple baš ne voli. Tako da, i čim kažete nešto dobro o Apple, percipiraju vas kao Apple fanboya, fangirl. Apple je fan. Molim? Apple fan. Ma, mislim. Jeste i nije važno, stavno sad. Ima tu šta valje, šta ne valje, kaj ti svi drugi. Mislim, ja nemam deonice ni u jednoj kompaniji, pa nekako ne osjećam se dobro da agitujem za bilo koga, jer onda mi treba i one uši. U svakom slučaju, neki telefon, ali to je tako jer ljudi vole te flame-ove, da li voli Android ili iPhone, a mi onda pokušavamo i da tu priču o testovima uređaja prebacimo, svi pišu tekstove, pa mi malo popričamo na tu temu, pa da vidimo da li će to super imati, hvala puno. Ako ništa drugo, svi su Vuci City opce na broju, ima toliko reviewera koji će da napišu sve specifikacije i ostalo, mi to malo drugačije uradimo. Nafotkamo malo pa sve to bude i onda to bude dobro. Mislim da je poslednjih 5 epizoda uvek super uzeti kao najbolje epizode, jer mislim da stvarno napredujemo polako, ali sigurno se to dobija formu kako bi želi da dobijemo. Meni lično je dobar Cambridge Analytica, to je ovaj naslov koji sam pomenuo na početku. Tako da kao je tako, moram da izdvojim jedno, to je tali u suštini poslednjih nekoliko će uvek biti ok, sa izuzetkom tih pojava poput nekog telefona koji opisujemo, jer ko vas to ne zanima, onda realno dosadno. Koga mi pravo li budemo zanimljivi? Pitanje je bilo koja je najslušanija i koje bih preporučila. Ne bih preporučivala ja, najbolje da odete na website, da pogledate, zato što u pitanju su umetnici, umetnice i različite teme savremene umetnosti. Najbolje je da sprem svojih nekih afiniteta izaberete autorku ili autora. Ili jedna varijanta na web sajtu, postoji ta kratka objašnjenja emisija, a druga varijanta je da idete po Mixcloud pa oni preview, pa što vam se učini najzanimljivije. Ali mislim, sad kad bi ja nešto kao preporučila, onda bi to bila neki moj lični ukus, tako da mislim najbolje da krenete sami, pa onda će posle da se na to nadoveže neka nova epizoda. Što se tiče najslušanijih, pa ne znam, nisam poslednjih par meseci vodila računa o tome, tako da ne znam. To stvarno nema pravila i ja stvarno mislim da čak i one koje imaju samo 20 slušanja mogu biti veoma zanimljive, zavisi ko to sluša. Pa meni je ubedljivo najslušanija druga epizoda koju sam snimio sa ekipom iz Zaokreta i Kišobrani Cetinske, što je zapravo fantastična epizoda. Oni su bili divni, to su podelili i oni, za rezultat meni, imaju
imamo širok broj ljudi koji ih obožavaju. A što se tiče najbolje epizode, pa, da kažem, postoje tri. E sad, to nije zato što je jedan moj gosti u publici. Prva epizoda je zapravo bila super, jer je bila sa dosta dobrim bliskim prijateljima i citiramo zapravo moj biznis credo, što je, ako ne znaš da se kurčiš, nauči da se kurčiš, pod parolom snađi se ako ne znaš što nauči, od Mimi Mercedes, ne znam. Druga isto veoma draga epizoda je sa Burekom Stankovski iz Pančeva, zašto su oni, za razliku od ovih drugih ljudi sa kojima sam pričao, onako bave se prilično tradicionalnim poslom i meni je prosto bilo fascinantno da čujem o tome kako su oni odlučili da to pokrenu, kako su uspeli da budu veoma kreativni u nekom, da kažem, relativno standardnom i malo staromodnom zanatu. I konačno, isto jedna epizoda koja mi je veoma draga, zato što je sagovornik isto veoma drag prijatelj i onako osoba koju zaista mislim da puno njega može se nauči, je sa Igorom Simićem iz Demagog studija. Oni uskoro lansiraju igricu koja se zove Gold Club Wasteland. On je s jedne strane umetnik, s druge strane imate studio koji se bavi proizvodnjom igrica i nekako skroz mi je promenio neki pogled ka igricama i tome kao da to nije samo eto. Zezanje već da kao može da se koristi po umetnosti. Uključila bih i dopis iz Disneylanda i Baby Geek za odgovor na ovo pitanje. Kod nas je problem što mi obrađujemo aktualne teme svake nedelje, tako da to nema neki replay value, znaš. Ali sad sam baš pogledao, nama je najslušanija, mada je SoundCloud ima neki glitch pa je mnogo botova iz Amerike registrovano kao slušalci. Tako ispada najslušanija kad je Vučićeva bila inauguracija, a druga najslušanija, pošto je Nemanja i ja obožavamo Sinana Sakića, i to mi je žao, ja sam njega upoznao u avionu jer on sedeo je pored mene, trebao je da nam bude gost u podcastu, i na kraju je to nije uspeo. To je najslušanija, ali meni je najomiljenija kad je bio Miroslav Radulica. Zato što fucking Miroslav Radulica mi je sedeo u stanu na kauču i pričali smo, nije htio pričao o košarci. Pričali smo samo o knjigama, o putovanjima i tako to. Tako bi to uvek svakome prvo preporučio Radulicu. A ovo sve ostalo, imamo neke specijale o filmovima nekim, uglavnom geekovskim, superherojskim i tako to. I ove naravno i ove gotovanje, odnosno Game of Thrones-a i dopisi iz zapadnog svijeta, odnosno Westworld-a, ali problem je baš to što je to uvek aktualne teme, pa ne može čovjek ni da se uhvati ni zašto. Ali Miroslav Radulica uvek. To je ono kao wow. Meni, mislim, Milošu najomiljenija epizoda kad smo imali specijal uživo na Belkonu povodom serije Stranger Things. Imali smo jedno sat vremena, smo nas dvojice pričali i sa publikom, to je bilo tako lepo. A iskreno ne znam koje je slušanje, moguće je, ali stvarno ne znam. Ja sam bila na tome, to stvarno jeste bilo odlično. E, hvala. Darkništ. Šta ti? Darkništ. Dark. Seri Dark. Ne, ti si gledao Dark? Snimit ćemo mi. Nemačka seža. A mi li se stigu je? A Dark mi do jaja. Imamo još dva pitanja. Nisam imala pitanja, ako sam htjela da kažem. Inače, skinula sam sad Backwater Entrepreneur i izašla mi je, znači mi nepopularniji prvo mi si skinula sam sad neko. Videla sam vas pre nema, ali ću svakako naći i poslušati. Interesali ste me. A ono što mi je htjela da kažem, rekli ste da mi želimo da budu taskoma danas, pa da zbog toga kao audio možda nam je lakše. Međutim, mislim da postoji ona skroz druga strana, koja je skroz uprotno tome. A to je da svi znamo, ne znam, o teoriji učenja, ne učenja u tradicionalnom smislu i formalnom teoriji učite, nego kako usvajamo stvari, vaša teorija, vizualno, auditivno, kinestetičko, je li tako, neko nije vizualni tip, neko nije kinestetički tip, neko je auditivni tip, ali mnogo više govora, auditivni sadržaj, na primjer ja ću uvek pre sesti da nešto oslušam, nego da pročitam, iako možda, ja ću možda iščitati neki transkript ili neki snippet od svog podcasta pa reći aha, mene ovo zanima, ali ja dok čitam, ja počujem dva čula.
a to su vizualno čudi, ja pročitam ti tekst grafički i drugo je auditivno, jer vi dočitate vi u stvari u sebi izgovarate to. To su dva čula. A ja kad čutam, slušam podcast, to je samo jedno čulo. I onda ja nekad odlučujem da slušam podcast da bi se odmorila i ja stvarno ne želim nikakvu sliku, ja ne želim nikakvo kretanje i meni zato audio mnogo više odgovara. I postoji mnogo takvih ljudi i sad postoji taj information overload, ali ne samo information, nego i sensory overload. I onda zbog toga je fenomenalan audio. Eto, ja sam sad kao to kao neku ideju htjela da podelim, nisam sam ništa dobila. Ne, sjajno je. Hvala na... Jako mi se svidio komentar. Nataša? Da, zdravo svima. Ja sam htjela da pitam, da li mislite da ima neke veze? To što, mislim, pričamo, da se vratimo na ovo kao koliko ljudi sluša, prati, publika, znači. Da li ima neke veze to što emisije nisu, koliko sam ja razumela, redovne? Znači ono da možda namisliš u kalendaru ili da kažeš jao ponedeljke, jao da ponedeljkom je ovo. Jer ja kapiram da razmišljam o sebi, kako ja slušam podcaste, znači to su ili neki podcasti koji ja zbog teme koje me inspiriše ili načina koje neko priča slušam, ili pa ih onda kao nađem nekada kad nađem vremena, znači ono to što ti kažeš kada sedem i kao hoće da se odmorim, aha da, mogla bi to umjesto da pogledam film, pa kao znam da me ova tema interesuje. A na primjer, slušanje nečega što je onako svakodnevne neke svakodnevne izveštavanja o jednoj temi ili o nekim stvarima koje se dešavaju paralelno u svetu, mislim da bi možda mnogo bolje bilo, mislim, znam da je to sad da li moguće ili ne, a to je jedno pitanje, da postoji neki kao set, znači da ti znaš da ti u kalendaru tog dana, ne znam, samo sredom podcast ili tako nešto. Mislim, znam da na radiju isto tako i za Daško i Mlađe išlo to lakše kad su oni bili ujutru i onda ti znaš da je to nešto što radiš ujutru, da si spremno za posao. Pa tako neko pitanje, mislim da li od toga možda zavisi publika što kao možda bi neko slušao istu tu emisiju opet, ali nema pojma kada će ta emisija da ona popala. Pa ja mislim da ima veze naravno. Kada se fanpage išlo jednom nedeljno i čak, ajde da smo išli live, ali posle kad smo pretvorili se u podcast i ne, sreda u šest, ne, to je ludilo, moraš sredom u šest to da okačeš i to je to. I onda tako to funkcioniše. Mi smo sebi nabijale same taj neki stres i u drugom se shvatila, pa možda i ne moraš. I to je kraj. Ne, naravno mi smo imale neke pauze, pa smo onda definitivno, mislim da za sada smo proredile objavljivanja, ali ideja nam je da se vratimo na taj neki setup koji je, ono, ako smo dva puta mesečno, da vrlo budu upečatljivi ti dani kada mi to objavljaju, ili jednom mesečno, ali da bude jednom nedeljno je bilo stvari najjednostavnije, kao sreda u šest, ili, mislim, i prosto ljudi onda naviknu da je to tako, usadim se i imaš onda i promo materijale kojima piše sreda u šest. Ali mislim, kada je prestalo da bude na Nova FM radio, onda kao i mi smo shvatile... Pa kažeš svake srede i gotovo. Da. Da. Ja se slažem da jako znači kontinuitet, ali ne zbog toga zašto si pitala. Neće 100% publike slušati svaku epizodu. I nije bitno što ide svake nedelje, ali je bitno da ti pustiš tu epizodu svake nedelje, da čak i oni koji ne slušaju tada, kada se vrate, aha, on je ipak redovan. Znači imam sad dve epizode da poslušam. Super, imam dve. Pogotovo ako je kratka forma ili ako je nešto, ili ono kao bonus imam dve koje nisam poslušao. Ili ako preporučim nekome da taj kad ode da vidi, aha, ovo je, pogledaš epizode, kaže, ima kontinuitet. Znači nije ono, kao ti, ako hoću da ga slušam, verovatno neću, ali ako hoću da ga slušam, znam da će biti kontinuitet. A nije ono kao tipa ima jedna epizoda, pa onda ima jedna prošle nedelje, pa jedna pre mjesec dana, pa onda jedna pre šest mjeseci. Znači nije bitno da li ti je podcast mjesečno, dnevno, ono, tipa šestomjesečno jednom, ako je nešto, konferencija, ali je bitan kontinuitet na taj period koji si ti odredio. I od toga zavisi nova publika i održavanje stare. Nebitno što oni neće slušati, više od 50% ljudi neće slušati svaki. Tako je.
kada se Jack i ja konstruktivno ne složimo još jednom večeras. Ja mislim da je to ključna stvar. I naravno će biti bitno u odrastanju. Svi mi moramo jednom da odrastemo i to redovno stanje ujutro i neka izvesnost u toj vrsti navici je bitna. To je stvar koju mi planiramo da uradimo, da zacrtamo termin u kalendaru koji će se znati 6 meseci unapred kada ćemo snimati epizode. I opet, zavisi kakav je plan, ko je publika. Mislim da se time ništa ne može izgubiti, a samo može dobiti. I na kraju, ako planirate da pravite materijal koji će na bilo koji način ići kod agencija, ići kod oglašivača, izaći na tu vrstu tržišta, prvo što će da pitaju je kada i koliko. I to bez ove vrste uvođenja u red jednostavno ne može da funkcioniš. Tako da, apsolutno. Ne samo to, nego i cela ta priča o komplementarnom iskustvu i audio i video u kombinaciji, to su sve stvari koje čekaju, odnosno koje su rezervisane za ozbiljni nivo bavljenja time koji mora da dođe ili od toga neće biti ništa. Isto tako... Pa tako si imao utisak kad sam pravi. Da, ali konstruktivno, nema veze. Nema veze. Bitno da je konstruktivno. Minirate srđama. Ne, ali valjda kao je to, prvo tip. Ako planiš pokreniš podcast, valjda zbog algoritma na Apple Store, to je podcast stvari, valjda point u tome da vam u prvoj nedelji uploaduješ, ne znam, 3 automatski, pa onda kao svake nedelje, onda naravno trebaš svih da te rejtuju i to jednostavno pomaže sa algoritmom, apsolutno, mislim da. Pa zavisi, najviše kada tema, najviše tema i ljudi. Da. Nisam baš redovna. Mislim, prvo ja ne slušam svaki nedelje. Ja sam isto binger. Tako da imam 3 podcasta koje non-stop slušam. Kako si ih otkrio? Pa preko preporuka. I zapravo preko preporuka na samim podcastima. Recimo, ja sam zapravo krenuo sa long formom koji se bavi novinarstvom i drugim pisanjem fantastičnim podcastom. Pogotovo ako volite New Yorker i takve stvari, su super. Onda sam preko njih, valjda čuo Tima Ferrisa, ne znam da li mi je bio, ali sam me ga pomenuo. Sto krenuo da slušam i onda sam krenuo da slušam Gimletove podcaste, zašto je jedan gost bio osnivač Gimleta, uvijek zvorim ime, prezime. I onda sam krenuo Startup, pa Reply All. I onda, kad god, nemam pojma, nešto pametnije da radim, onda sve to downloadujem i slušam. Ja sam za prvi podcast sam počeo slušati saznam preko zajednice, Linux podcast, pa u Linux zajednici se sve sazna brzo i nema informacije koje zapale. Googlao i preko gostiju, pošto cijela ta zajednica je u suštini isprepletana i onda u nekom podcastu čuješ za nekoga, pa neko nešto radi, pa i tako polako se ta mreža raširi, dok nije bilo raznih pocketcastova i ostalih varijanata gde je moglo to da se otkrije, a sad imam sve u pocketcastu i ili čemu god drugom šta mi se dopadne za slušanje, sada koristim njega. I ništa, stigne mi notifikacije za one koje sam pretplaćen i to je to. Znam da ima nešto novo, a i pogledam s vremena na vreme što ima novo. Pošto često notifikacije stignu u grupi sa ko zna čime sve ne, pa onda ih sve sklonim, pa onda pogledam što ima novo, ali to je princip to. Sve će Apple da grupiš se. Hvala Bogu. Konačno. Ja sam ove prve podcaste, mislim da sam našao zato što sam tražio sadržaj za da li preduzetništvo, da li kreiranje sadržaja, jer smo u to vreme radili nešto što smo pomerali, nešto što je bilo ovako kao uživo meetupe, u webinar formu, pa zbog opreme, pa zbog ovoga, onda je došlo do toga da ima, ne znam, Entrepreneur on Fire koji ima svaki dan, pa John Lee Dumas ima podcast, zašto praviti podcaste, pa kako praviti, pa koja oprema, i onda tako se krene. Naravno, tu ima naravno blogova, 100 najboljih podcastova za biznis i tako da onda to pretražiš. I onda sam počeo da tražim forme koje mi odgovaraju, pošto sam skontao, meni odgovara dugačka forma. Ja volim kratke forme ili srednje, u onom smislu od 10-12 minuta do
20-30 minuta maks, ono kad vidim podcast od sat i pol, u dužno poštovanje svima, ja ne mogu da ga slušam, ovo, jednostavno nemam nikakvu cugu toliko vremena, a da ga cepkam, zaboravim što sam slušao. Ovaj, u nekom ranijem, tako da onda sam tražio, pa ne znam, ima $100 MBA show, MF CEO podcast, koji imaju kratke forme, daily motivation podcast, i to su negdje gdje sam se ja našao. Ima i dužih nekih koji slušam, ali to su već došli kroz platforme, Casts i ono, iTunes, pa pretražeš po onome što, jel da, po ovaj, formi, to jest ono, to jest, bože, sad sam ja, kategoriji podcasta u kojim želiš da slušaš. Preporuke, naravno, dobrodošli, ono kao je neko da ti preporuči, ovo je super, onda poslušaš jedan koji vidiš da li se sviđa. Da, zanimljivo je da, na primjer, ja sam počela sama da slušam podcaste, ali sad generalno otkrivam nove, uglavnom preko preporuka. Znači, pitam čak, kao što pitate za preporuku za knjigu. Da. A bilo mi je zanimljivo da čujem kako vi koji se bavite time ste otkrili podcaste. Ja zapravo nisam puno ni slušao podcasta prema što sam počeo prvo. Mogli mi da pitam? Nije. Koliko vas ima svoj podcast? Kako je vas dvojica? Da, ako možda ne interesuje. Ne, neki način. Koliko vas planira da napravite podcast? O čemu? O putovanju. Još neko pitanje, istraživanje publike, neki upiti. Zato ja imam pitanje. Mislim, sad zavisi vjerojatno za koju nišu, a da li mislite, recimo, nekoj generalnoj publici interesantnije da imaju YouTube varijantu podcasta i načina kao priče emisije, koja recimo traje 10 minuta na neku temu, u odnosu na podcast? Konkretno ja pa ne napravim, ne znam, tutorial emisije koje će se baviti, ne znam, receptima za marketing, na primjer. Za koga? Molim? Ko ti je publika? Strana, domaća, ko? Pa domaća. Domaća publika. Trenutno još uvijek YouTube. Molim? Trenutno još uvijek YouTube. To se neće promijeniti još. Pa to sam ja mislim. Na sreću ili žalost, kako god. Da, mislim, ti možeš da uzmeš ono što smo mi radili. Mislim, webinarijem je bio primarno YouTube. Da. Za razliku od sada što je entrepreneur primarno podcast, ali ima YouTube verziju. Webinarijem imamo primarno YouTube, ali je imao podcast verziju gdje smo mi skinuli audio i pustili ga na SoundCloud ili na iTunes, ovaj, kao kroz RSS feed. Gdje ljudi koji nisu, mislim, puno su više dobili kroz gledanje videa, kako su ljudi, neki su imali prezentacije, neke nisu, ovaj, intervju, ali su mogli sve da čuju, manje više, pošto je bio razgovor. Tako da ti, ako napraviš tu neku, da znaš da pričaš, nebitno što ćeš obogatiti to video sadržajem, primarno praviš jednu nišu, ali ništa te ne košta da napraviš samo audio formu. Samo skineš audio i pustiš ga na RSS. Sve dok ima audio i može da se skine, to je podcast. Da. Sve preko toga već moramo da razgovaramo. Mada, znači, ukoliko sam to budeš radio, čisto, mislim, ono, kontrola kamere, uopšte, prezentacija pred kamerom, je dosta druga stvar u odnosu na snimanje glasa. Sve neki ljudi su tamo super, neki nisu. Tri puta više vremena za video. Da. Naspram auto. Editovanje je dosta teže. Ne samo editovanje, svetlo, kamera, šta je iza tebe, no, katastrofa. Audio, mikrofon, mračna soba, uspavat će se. Hello. U mračnama. Kako uvijek Željko to lijepo začini. Pa da, po pitanju vrednosti... Po pitanju gledanosti. Ne? Vrednost je, vrednost i gledanost ne more da budi. Ok, hvala. Sad, ja bih se zahvalila, ako nemaš neko pitanje, ja bih se zapravo zahvalila svima vama što ste odvojili svoje vrijeme i svoje znanje i svoje iskustva.